Poštovani gledalci, dobro jutro, dobar dan. Moje ime je Vuka Prezime Đuričić i ovo je moja najnovija emisija, to je Taj Life. Kao što sam vam obećao, imat ćemo veoma interesantne goste, ljude iz različitih svetova, različitih profila i eto, na sreću, današnji moj gost je jedna velika, da kažemo, intelektualna gromada, kako intelektualna, tako i pevačka, gospodin Miljan Miljanić, inače moj zemljak iz Nikšića. Dobar dan, gospodine Miljane, i hvala vam što ste došli u moju emisiju. Dobar dan, veliki pozdrav, veliko mi je zadovoljstvo i velika čast. Kakav si ti, gospodine, ovo je nemoguće. Najveći. Inače, gospodine Miljane, koliko imate godina, ne sam vas pitam. 100 godina. 100. Najmanje. Ovo je čovjek koji je verovatno na svim botoksima mogućim. Ne, ti si čovjek koji se ne menja 20 godina. Ništa nisam radio, ali valjda genetika. Moj brat je stariji od mene 3 godine, mlađi izgleda, naš. To je nemoguće. Malo nešto trčkaram, nešto se kao vežba, ali mislim da je genetika. Moja majka nosi genete, sigurno. Da, imate taj dobar DNK, odnosno genet. Kod, što ja kažem, taj, ti dinarski Srbi, eto, što je povijem da napomenem, to Crna Gora, Hercegovina iz Dalmacije. Nadmorska visina, to je sve preko 800-900 metara. To, je to su totalno, da kažemo, što je rekao Karl Haushofer, kaže, jedini Arijevci u Evropi, pored Nemaca, su dinarski Srbi, odnosno taj deo, ta stara Hercegovina, Crna Gora, da su i superiorni intelektualno, naravno, nećemo da neki način da ponižavamo ove druge, ali de facto su dosta, dosta superiorni. Ne smijemo tu temu, to ćemo otvoriti. Bio je jedan Arijevac vini koji je hteo da ukršta nešto. Miljane, ti si čovjek koji je prevashodno eto vrhunski gustar, možda ja uz Boška Vujočića po meni najjači gustar na ovim prostorima, kasnije si se eto preorijentisao na muziku da budeš pevač, pa bih eto iskreno teo našim gledalcima da na malo ispričaš o svom razvojnom putu, o svom odrastanju u Crnoj Gori, u Nikšiću i kako te sve to navelo da se baviš time što si, čime se u stvari dan danas baviš i u čemu si, da kažemo, neprekosnoven, odnosno pa kaže, numero uno. Da, ako te kaže Bog, pogleda sve lako. Nisam ja baš nešto, Bog zna, se opteretio, nešto da sam ja izmislio, nešto da sam se lomatao da nešto postanem uspešan. Tako, pravda ti kažem da je stvarno to išlo meni nekako s lakoćom i verovatno sam obeležen odnekud. Znači ti misliš da je to Božji put? Ma 100%, kako, mislim, sa 7 godina sam bio poznat guslar. Zamislim, da, to je nemoguće. Šta sam ja mogao da preduzmem nekakve mere? Znači, sa 7 godina si uhvatio gusala. Sa 5 godina sam počeo i sa 7 godina su već ono u nekom tom mikroplanu dole u Crnoj Gori gde sam ja rođen, tamo su znali za mene. Već kad sam krenuo u školu, 8-9 godina sam ono nastupao nešto malo gore dole i sa 15 bio omladinski prvak one velike Jugoslavije, ne znam. Jako mi je brzo išlo. Brzo sam učio, a imao sam od koga da učim. Moj otac je bio izuzetan guslar. Nikad ja nisam prevazišao njega, makar u tom instrumentalnom delu. Ozbiljno? Ma to je nevjerovatno kakav je on bio talenat. Ali on je bio neozbiljan, on kockar bio, znaš, ono, pokeraš. Znaš, kao svi Crnogorci, da. Ne, ali on je baš bio profesionalni pokeraš. Otkud njemu to u to vrijeme da nauči zatvoreni poker igrao, znaš. I na kraju je bankrotirao i tako je i batalio te. Znači, tako je u penziji. Nije se ozbiljno bavio, a da se bavi ozbiljno guslama, a to je nevjerovatan potencijal glasovni bio. To je nešto, ja sam ga nekoliko puta sam imao prilike da čujem, nije on hteo to, znaš, on nije to shvatio za ozbiljno. Međutim, to je čudo kakav je potencijal glasa on imao i kako je to instrumentalno. I od njega sam učio i jako mi je brzo išlo. A reci mi kako je bilo, eto, da kažem našim gledacima, Nikšić, to je totalno specifična sredina, takav grad. Inače, tvoja majka, od kojih je ona? Kilibarte. Kilibarte, da, čuvena isto porodica, yes, da, Miljanić yes. Isto, da. Ba da, Miljanić, ovo je Miljan, što je, i mene Milomir inače ime, ali me svi po prezimenu, ono, a nešto i po Miljanu zovu Miljan, tako mi i djeca sve, sad već svi zovu. Ma da. Prekršten si, da. Inače, interesantno, 3 puta su mi menjali ime. Zamisli ovo, ja se rodim 14. juna i sad, četvrto dete u familiji, sad nije ni važno, ono se rade poljski radovi na selu kod nas, jun, kako, jun, jul, to. Iz kog su tvoji mjesta baš odakle? Banjani, tamo, jest. Da. Tamo gori, tih dana sve izgore i mora da se skuplja seno i tako dalje. I došao džed iz jedno 15 km niže on živi, došao kako zovete, kaže to, naravno od mene nisu upisali još u knjigu ono, rođenih i tako. Kako zovete, kaže Vojislav. Znači, ma kakav Vojislav, kaže, bit će Mio Mir. Bez zlo. Pokaže dobro može, kako ćeš i sad. I tako me i upišu, međutim, ovaj mučenik, matičar tamo, doda nekako slučajno, vjerojatno, L i ja ostane Milomir. Tako u osnovnoj školi sam Miomir, a kad sam krenuo u srednju školu, naravno, treba izvod
I oni mi vide, Milomir, tako su mi menjali tri puta, a sad ni jedno ne važi, jer ono, Miljane. Znači, sad ste totalno ste prekrstili, što se kaže. Tako. Reci mi kako je bilo odrastanje, eto, odrastanje u Nikšiću, da kažem, to je jako specifična sredina, naravno, naši gledalci, pogotovo ovi Srbije, ne znaju, Nikšić je grad, Kvartaši, Ludnica, Mangup, i tamo je jedno, ako si bio uspešan ili kockar, ili Mangup, ili neki sportista, ili kao što Stig Uslar, mogao si da opstaneš. Kako je taj tvoj razvojni put? Ja sam išao u gradu koji je kao Chicago, ja kažem, ili kao Palermo. Ja sam osnovnu školu završio, dakle, u Velimju, tamo kod Nikšića, a srednju sam učio u Cetinju. Četiri godine sam živio u Cetinju i sad to je bilo neko drugo Cetinje, ja pretpostavljam. Da, to je da. U to vreme zaista smo relaksirano živjeli. Ja nisam čuo nikada da je neko na Cetinju u to vrijeme pričao nešto o nekakvom montenegrizmu, o nekakvom antisrpstvu, o nečemu što je danas vidi veoma prisutno, pogotovo na tom Cetinju. Mislim, bilo ono istorijsko mjesto, svi su htjeli da dođu, da vide manastir cetinski, da vide biljardu, da vide na Lovćenu, da duše, mnogi bi rađe kapelu gledali, ali išli su... Komunizam se totalno uništio. Jeste, pa to ja lično mislim. Mati jedne prilike kaže, generacije Crnogoraca su rasle gledajući Lovćen, sad kako Lovćena nema, urastaju s ove nove generacije. A reci mi, eto, Cetinj je isto također specifična sredina. Inače, u Crnoj Gori, eto, da znaju naši gledalci, svaki grad je priča za sebe. Cetinj je jedna priča, Nikšić druga, Podgoričani, oni su Cikotići, gore ovi sa severa, totalno drugi život, ali, eto, Cetinj je, da znaju naši gledalci, to je, da kažemo, stara Crna Gora je bila samo Cetinj, četiri nahije, Rečka, Katunska, Crnička i Lješanska, a kasnije, posle Berlinskog kongresa 1878. godine, pripajanje Banjani, Nikšićani, to su bili hercegovačka plemena, da, to ljudi ne znaju, Durmitorci, Drobnjaci i tako dalje. I reci mi, da li je postala neka vrsta antagonizma, obzirom da, da kažemo sad konkretno Cetinjani oni sebe smatraju jednim pravim relevantnim Crnogorcima, ali opet ovo, kažemo, bila je Crna Gora i sedam brda, imamo ova hercegovačka plemena i dijalekt i sve se na neki način razlikovali, sam mentalitet. Ja kad dođem iz Nikšića, ili ovih, dolazili su tada, bila industrija glavna na Cetinju. Da, Obod je bio, šta sve nije bilo tamo. Brdo tih radnika, ja mislim jedno 5000 radnika su uvozili sa severa Crne Gore, iz Nikšića, Podgorice, svakud. I kad mi dolazimo, nas su zvali Irvasi, znaš, ono s planine, da, užas jedan. Taj antagonizam je postao neverovatan, razumeš. Ali Cetinjani su oni kao da žive u Milanu, to ne moguće. Ali to je bilo neko simpatično u to vrijeme, razumiješ, nadmetati se na tom nivou, ali ovo danas je nešto neprirodno stanje. A pogotovo Nikšić i Podgorica, to je neverovatno. Da, rivalitet veliki. Pa kad je utakmica, ono, spremaju se motke i tako dalje, to je njima ne treba ni borba na život i smrt, pa da, to je nemoguće. Cikotići normalno vama. Cikotići, da. A reći mi to kako konkretno, eto sad Cetinjani, već kad sam otvorio tu temu. Oni, ja kad sam bio klinac, ja startujem neku ribu, ja pitam, da se kaže, sa Cetinje, kao da živi u Milanu. Oni su na neki način sebi izdržuju pijedestal. Ne, ali to je brend, zaista je bio brend. Da, to je stvarno, i Cetinje su bili Mangupi, intelektualci. Pa dinastija Petrović, zamislim, pa Ivana Crnojevića manastir, pa mislim, to je Njegoš samo, Sveti Petar, pa to je Vladika Danilo, pa to je Orlov krš, pa šta tu ima, muzeji, pa mislim, to je zaista, zaista prestolni grad, razumete. Ima i oni čime da se ponose i diče, ali sva ta istorija je nekako skopčana sa srpskom tradicijom. Nema ništa drugo. Sad, kako bi objasnio nekom ko je sad Srbin, ko je Crnogorac, eto, na Cetinju imaš neko, dobro, sad su uglavnom svi Crnogorci. Ne možeš to na ovom našem jeziku objasniti nikako, znaš, to mora drugačije, vjerovatno nekako da se crta. Ja mislim da je to stanje mentalno stanje čoveka, ako se bavi tim. A šta je, na primjer, prouzrokovalo, eto, to da se promeni ta svest, da kažemo, posle Drugog svjetskog rata, taj komunizam ili šta je to? Pa evo, oni su krenuli kako treba, znaš, sa vrha, sa glave, od glave se uvijek kreće. Pa da. Oni su krenuli rušeći Lovćen 72. godine, ta inicijativa, navodno. Zamislite koja inicijativa bila, kaže, treba, kaže, Njegoš veliki da ima po ugledu na Lenjina mauzole i tako. Zamislite, oni Lenjina upoređuju s Njegošem. Da, ali Njegoš je dao zaveštanje da nikad ne sluša Lovćen. Ali on je zidao crkvu, zadužbinu svom stricu, Svetom Petru. Svetom Petru, da. Znači, sa tom namjerom nije on planirao da umre u 38 godina. Među Svetom Petru Cetinskom, to je njegov duhovni otac, genijalan čovjek bio, i vladar, i svetovni duhovni, kako god. Sveti Petar je možda i najznačajnija ličnost u Crnoj Gori, od svih vladara. Ali Njegoš, u zahvalnost i tako dalje, zbog pijeteta i svega što je osjećao prema svom stricu, sazida crkvu na Lovćenu i tu se odlazilo decenijama na službu. Lično Njegoš služio službu gore i tako dalje. Sve do 72. godine, kad dođe Lučin dan, taj interesantan podatak, na Lučin dan su sva trojica su umrli, i mitropolitan Filohije, i Sveti Petar Cetinski, i Njegoš. To nisam znao. Isti dan, odnosno dan, u pitanju je jedan dan. Da, svi su sahranjeni na Svetog Luku. Znači, to je verovatna priča. E sad,
sve to, ali nije zaveštanje, Njegoševo kaže. Proklet bio svaki Crnogorac koji me ne sahrani u Strikovu crkvu. Nije njemu grobno mjesto u nekakvoj garaži ili nekakvom mauzoleju, nego u crkvu, u hramu. On je i duhovni vladar Crne Gore, vladika čovjek. I zamislite si, to grobno mjesto Njegoševo se nalazi i nema svetnje, nema krsta. Da, to strašno. Mora naprosto redosled stvari da se promeni. Znači, mi smo krenuli potpuno na glavačke i kad to se ispravi, kad krenemo duhovno da se oporavimo, kad počnemo da poštujemo Svetog Vasilija, Svetog Petra Cetinskog, da, naravno. Znači, kakvi su to svetnji? Sveti strašno. Stefan Piperski, pa imamo Dajbapski, pa imamo... Dajbapski. Pa misli, to je ruka Jovana Krstitelja. Sveta Jovana Krstitelja se nalazi inače Isusa Hrista. Sa krsta, broj Isusa Hrista se nalazi dole. Kako je taj komunizam onda, kako se to tako sve promenilo, da kažemo, eto, od 72. godine u Crnoj Gori kao da je sve krenulo naopako? Pa nekako, Crnogorci nekako uvek gledali pogledu na Rusiju, znaš, njima je Rusija sve, znaš. Neki kažu kad su se vratile posmrtni ostaci kralja Nikole i Sanrema, kaže da je ta Crna Gora totalno otišla u kontrasmeru. To kažu ovi stari Crnogorci, pa ne znam. Znaš kako, to je 16. godine, Nikola Mučenik, ne može se Nikoli brisati značajna istorijska uloga. Kako ne, on je proširio Crnogoru 62%. Velika je on istorijska ličnost, bio Srbin uvijek, državna Rzecka, Banovina, to vrijeme njegovo bilo i tako dalje. Jer čak se polemisalo da su trebali u stvari, da kažemo, kao najdostojanstvenija, najrelevantnija dinastija da Srbijom vladaju Petrovića, ne Karađorđevići. Da, ali to je između djeda i unuka. I unuka, da. Ne, to nema nigde u istoriji. Šta imamo da. Mi s tim? Kažu, ovoga kralja Aleksandra Karađorđevića su smatrali crnogorskim kraljem. Tako je, da. On je do kraja svog života govorio, a djesija, što činiš, što radiš. On je odrastao, to malo ljudi zna da je odrastao na Cetinju. Ja sam slušao taj njegov govor, on govora potpuno dijalektom cetinski. Neverovatno, on je odrastao, 17 godina je živio na Cetinju. I kako sad ti gledaš kad je on svog... Majka mu sahranjena tamo. Djeda, da, kako je on svog... Pa oni su dvojica se dogovorili, šta sad mi imamo s tim da se nešto raspravljamo, ako djed i unuk se nisi mogli dogovoriti, tako da. Kako da. I lično mislim da nije došlo tu do sukoba između njih dvojice. Međutim, narod je to drugačije, ti bjelaši, zelenaši. Da, bjelaši, zelenaši. Nijedan od njih nije bio antisrbin. Da. I jedni i drugi su bili Srbi. Da, jedni su boli za Karađorđevića, jedni za... A na popisu 903. kaže 99,9% pravoslavnih su Srbi, da. To je zvanično na popisu. I sad, zamišljaj, apsurd, sad 100 godina kasnije, znači, na Cetinju nema ni jasno. Sad oni svojataju Krsta Popovića Zrnova, tog koji je navodno zelenaš i tako dalje. A taj čovjek je bio komandant bataljona u Mojkovačkoj bici 916. godine. Da. Kako može, zašto se bori onda? Ako je antisrbi? Da, to je sad totalno sve kontradiktorno. Mislim, potpuno ljudi ne znaju, neće da čitaju ili ne žele da saznaju. Znači, to je naprosto tako. Ali ti misliš, eto, generalno, sad smo otvorili tu temu, da ako su okrenuli protiv crkve i eto sad na neki način, eto Bogu hvala, sve se to vratilo na svoja. Da li će moći ti neki, da kažem, eto ja sam bio konkretno 2 mjeseca u Crnoj Gori, ti sad decu koju uzmeš koji su 2000. godište, ja im pitan šta ste i kaže, mi smo Crnogorci, pravoslavne veroispovesti. Znači, već je neki način, oni ne znaju istoriju. Ne, Milo Đukanović je negao vlast. Je 30 godina, on je 10 godina bio Srbin i to onako. Osrednji komunista Srbin. Znaš. On je dobar komunista, a onako srednji Srbin. Međutim, on se dobro opteretio i napregao da 20 godina jednoj generaciji Crnogoraca, Srba iz Crne Gore. Da. Svi pravoslavci u Crnoj Gori su Srbi, nema šta drugo da budu. Da, naravno. Ako ćemo pošteno. Mene ako pituješ Crnogorac, ako normalno jesam, ali ako mi negiraš srpsko, onda nisam. Da. Ja jesam, ja sam to u jednoj pjesmi mojoj rekao, ja sam Srbin Crnogorac s imenom i prezimenom. Kako možeš bez prezimena ili bez imena, to isto je neophodno jedno i drugo. Da, reci mi sad, evo, konkretno s tog aspekta, obzirom drugačije mentalite, da kažemo u Crnoj Gori, ajde da kažemo u Hercegovini, taj neki dinarski tip, odnosno da kažemo, pod znacima navoda, ove Srbe, Južna pruga, to su totalno dva dijametralno različita sveta, i mentalitet, i običaj, i neki kodeksi. Kako sad ti to gledaš na to? Ali zamisli, kako mi iz Nikšića posmatramo na Zećane, zamisli. Pa da. Oni gaje papriku, proizvode... to je za nas... Amerika, Rusija, znači. Da. Toliki antagonizam postoji. Znači, u mikroplanu mi to tako gledamo. Tako i na ovom širem planu. Ja lično nemam ništa protiv toga. Mogao sam ja da se rodim u Torontu. Da. Ili nekim igrom slučaju u Rusiji, ili ne znam da budeš Michael Miljanić. Pa ima ih. Juče gledam neki NBA, neki utakmicu i vidim neki, kaže, ima korijene, kako reče se preziva, naše prezime je neko odavde iz Srbije, a ime mu John. Znači, to je čudo. Nagledao sam se toga po svetu. Ali šta da radiš, tako je to, nažalost, kad čovjek ispred sebe stavi biznis, interes, onda je uvijek u problemu. A da li ti misliš, eto, kako je to sad moglo da se desi? Eto, i Makedonija je bila sastavni deo Srbije,
Pa eto sad nijedan Makedonac neće reći da je Srbin i šta je uradio Tito 47. godine, dodao svima ski, pa je uništio Srpsku pravoslavnu crkvu 53. pa 57. promenio jezik. Isto to se desilo sa Crnogorcima, a kad pogledamo kroz istoriju, Crnogorci su suštini bili, da kažemo, embrion Srpstva, najveći Srbi su bili iz Crne Gore. Kako mi sad to gledamo? Kako je komunizam? Dobro si ti to naslovio. Znači, jedini krivac i pravi krivac koga mi moramo da pokažemo prstom je Josip Broz Tito. Kakav god bio taj nepismeni kreten, razumeš, čovjek koji nikada, ali on je to najviše upalo čovjek koji nikada nije išao zvaničnu školu. Da. Nikada nije završio ni jedan razred škole. Nikada. To je istorijska činjenica. To je čovjek koji nikada ni jedan razred škole nije završio. Ali takav je bio, imao je nekakvu moć, podršku, ko zna koga je doveo. I odakle. A kako je to uspjelo da prođe kroz Crnogorac kad su i onako pa superiorni u odnosu na drugi svjetski rat? Srpski režimi su svi takvi. Ajde, kako ti sada probaš da demokratiju uvodiš u Severnu Koreju? Da, to je apsolutno nemoguće. Da. Može, ali će izgubiti glavu. Kako su Crnogorci zvanično, gledo, 200.000 Srba u Srbiji je izgubilo glavu od 45. na ovamo. Da, od 45. Znači, na ovam, to je, ja ne izmišljam, ne izmišljam, nikakve cifre, niti imaš tamo. Znači, zvaničan podatak, 200.000 ljudi su likvidirali u raznim čistkama. A sami si u Drugom svjetskom ratu. Ali gledaj, ideologija ta koja je nastala oktobarskom revolucijom. Ja sam nešto gledao skoro nekakve emisije i izučavao sam o tome dosta. Sve se to preslikava na ovaj teren. Znači, mi uvek gledamo na istok, a što na istok, tamo je Rusija. Da, mi smo baš vezani za Rusiju. Pa kako, preživjeli smo zbog toga, pogotovo mi iz Crne Gore. Da. Pa, mislim, kaže, počinje rat, gospodare, pokrepa smo od gladi. Znači, nema šta, to je industrija bila rat. Kako ne? A druga stvar, kako da ratuješ ako nemaš čime? Da. A Rusi su tu normalno dobace nam odmah što nam treba. Apanažu su davali. Dinastija, nekoliko dinastija, znači knjazu Danilu, Njegošu Svetom Petru Cetinskom do kralja Nikole, su davali apanažu zvanično Rusi, to je trajalo 100 godina. Oni ne bi preživjeli bez toga. I danas imamo sankcije Rusi. Da, to je sad totalno, kako je to apsurd da bilo sankcije? Ali komunizam, prvo se duhovno čovjek obesmisli, obezboži, udaljiš ga, znači, to je tehnologija, oni su vežbali to. A kako kaže komunizam, kaže, nigde nije bio komunizam kao u Crnoj Gori, eto. Oni su vežbali. Oni su držali po crkvama, po manastirima, su držali stoku. Pa mi smo inače takvi isključivi ljudi, naši sam. Da, ili crno ili bela. U kafani negde u nekakvoj drugim sredinama, kad dođe do tuče, to se nekako i završi. Kod nas nikako bez troje mrtvih ne može završiti. Znači, gotovo je. A to je nemoguće, taj gen, to je strašno da su takvi preki. Preki ljudi. Ja sam baš gledao tu DNK analizu. Jedino Crnogorci i Gruzini imaju taj neki ludački gen. Ne trpi nikoga, on ide glavom kroz zid, što se kaže. Staljin je bio odatle, vidite, Gruzini. Staljin je Gruzini bio. Preki, da. Pa zamisli kako je to, 24 miliona Rusa je stradalo u tim njihovim. Da, čistkama. Čistkama, užasnim. To je katastrofa. Ko znaš, šta je tu sve, ali kako god okreneš, to je katastrofa, razumeš. A kako ti, Miljane, to gledaš, eto, od 72. godine Njegošu pravi mauzolej, totalno se menja tok istorije i samim tim, eto, 21. maja zvanično dolazi do ocepljenja, da kažemo. Zamisli ti parolu njihovu pesmu, kaže, u Drugom svjetskom ratu pevaju, kaže, nosim kapu sa tri roga i ratujem protiv Boga. Zamisli ti taj mozak. Da, pa ja ovo ne govorim. Da, pričamo ovako. Ali sa jedne istorijske distance, reci koliko je prošlo, 30-40 godina. Da. Ja nemam nikakve veze s komunizmom, nisam živeo u tom sistemu. Bio sam dete kada je to bilo, nemam pojma šta se dešavalo. Uglavnom, zamisli ti taj mentalni sklop tih ljudi u tom vremenu. Šta se to desilo u glavi? Ja nikad nisam mogao da dešifrujem šta se to zaista desilo. Da ti, ajde, ne sviđa ti se kralj i tako dalje, ali kako možeš da brišeš istoriju koja je briljantna? Ali komunizam se nigdje nije bolje primio nego u Crnoj Gori. Od svih ovih, da kažemo, bivših republika. To je strašno. Pa oni su, pa zamisli, u Morači sahranjuju Boga. Bože me, oprosti što pričam tada. Zamisli, oni nađu nekakva dva sveštenika mučena tamo, to je negdje 43. ili već 44. godina. Da, to je istorijska činjenica. 44. godine oni nađu dvojicu sveštenika, nađe grupa tih skojevaca koji su i mučenika, nateraju ih da iskopaju rupu, raku. I oni iskopaju i onda kaže, ajde sve pokupiti, sve što su našli, ikona, krstova, relikvija, crkvenih, u crkvi, baci to u rupu dole. Baci i pucaju im potiljak i zatrpaju dole. Kaže, od danas, kaže, više nema Boga u Morači. Bože, sad će mi se šta stoji. Besmisao apsolutan. Zatvarali goveda u crkve. Da. Progon, neverovatan, kako su ti ljudi pretrajali ti. A kako je tako Crna Gora, kako je opstala, kako je Bog? Gledaj, 108 sveštenika, od 112 sveštenika, 108 je ubijeno u Drugom svjetskom ratu. Na čelu sa Joanikijem Lipovcem, koga su ovdje su gubili kod ovoga Aranđelovca, ubijen na najzvjerski način, sve mu čupali dlaku po dlaku sa brade.
Da, da, stvarno, šta su... Učili, evo, užasno, zamisli to. I mi, ne daj gospode... Pa Bajo da... Stanišić isto, oni nijesu... Baja su ubili, zamisli, pričao je to, sećaš, možda si gledao, ili nisi ovaj Jovo Kapičić koji je bio glavni... Da, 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 kako nisi, da bio kod Marića, je bio kapa, da, da. Oni su to iću su dodali, oni su stvari kapa, to je prezime, ja znam to u okolini Cetinja. Da, jer to je isto gledajte, na primjer, Zviceri, Šoć, Svorc, to su sve ta neka crnogorska prezimena kapa koje nemaju... Jovo Mučenik je bio glavni za Goliotak. I bio drugi čovjek do Josipa Broza, čovjek u tom drugom svjetskom ratu, to je takve zlo... Slušaj, šta on priča? On to priča pre 3-4 godine, umro je kad pre 2 godine. Pa, pre 2 godine umro. Da, možda baš pre, Marića... Pa jedno 4-5 godina nema da je priča. Kaže, mi smo 10 dana, kaže, okupirali kod Donjeg manastira, gađamo Bajo Stanišić sa ekipom ljudi, Blažo Đukanović i ti su zabarikadirani kod Moštiju Svetog Vasilija Ostroškog, u Gornjem manastiru. I ne može, kaže, da se priđe nikako. Nikako ne može, oni su naoružani i tako dalje i to traje 10 dana i kaže nas jedno 10. 15, kaže, se skupilo onako u krug i raspravljamo šta bi mogli da uradimo kod Donjeg manastira. I jedan kaže od tih, sa njegovim sinom je prisutan i on kaže, govori, moramo, kaže, dovući neki top veliki, i da sravnimo sa zemljom, kaže Gornji manastir, i da ih tako pobijemo i neće više biti priče ni o Svecu, ni o Četnicima, ni o Stanišiću, Baju, ni o čem i tako dalje. Kaže, ukoliko on to izgovori, odnekud, ne znamo odakle je doletela nekakva granata, među nas je pala, kaže, ovoga što je govorio u parčad raznijelu, sin mu je poginuo na licu mesta, samo njih dvojica, nama, kaže, nije ni ogrebotina bilo. Mi smo se razbežali, kaže, ja, on govori za sebe, kaže, ja nisam vjernik, ja sam ateista, ali neko čudo postoji. E, zamisli, takav mozak koji ima nameru da sruši jednu takvu svetinju ko što je strašno, svetinja. Da, koliko komunisti u suštini, da kažemo, nisu imali ni malo ni morala, ni obraza, ni stida, ni srama, što mi kažemo u Crnoj Gori. To je strašno. E sad, od svega toga, znaš, video se, Milo Đukanović krene i podiže pre 2 godine Josipu Brozu. Da, to je u Podgorici podigao spomenik. Ja ne znam da li postoji spomenik igde na planeti. Nigde, da. To je nemoguće, eto, to je baš apsurd. Ja mislim da bio čak, da li nekom, da li kralju, Petru, ne znam kome je bio spomenik. Ali znaš zašto on to radi? On to radi u znak zahvalnosti posle Drugog svjetskog rata. Josip Broz da bi naudio srpskom faktoru. Da bi naudio pre svega Srbiji, a pre svega Srbima. On donosi odluku i izmišlja naciju. Da, Makedoncima da naciju, tako je. Crnogorcima da naciju i muslimanima da naciju po verskoj osnovi. Tako je. Nigde u svetu muslimani svuda postoji, ali nikde se nisu zvali tako. Da, zvali su, da. Nisam čuo da je neka nacija nosila na osnovu verskoj. Pa da. Nosila naziv. E sad, to je dakle onda 74. godine on menja ustav i daje državu zvanično. Pokrajinama. Da, kao republika, da. Šta će pokrajine u Srbiji? Zašto nije Dalmacija pokrajina? Tako je, da. Zašto nije Lika, Kordu, Banija? Ne, Istra koja je pripadala već to Italiji. Tako je, da. Tu su živjeli ti ljudi. Zašto Dalmacija koja je uvek imala, postojala je ta tendencija uvek i Dubrovnik, recimo. Da, ima svoj Dubrovnička, da, Dubrovnička republika. Pa, naravno. Zašto Dubrovnik nije postao neka zasebna, ne znam, pokrajina, kako već. Ali kako nijedan Crnogorac, da kažem, opet Crnogorci su svi bili na funkcijama i bili su pametni i tako dalje. Kako niko se nije setio da kaže daj da ubijemo tog Tita, daj da nešto uradimo. Kako ti su mu glavni čuvari bili. Da, jer to je nemoguće. Jer meni je... Ti si šesta Lička i sedma Krajiška. Pa da, to je nemoguće. Ličani su bili najveći komunisti. Te si dvije Titina i Milije, kako da pevi. Da, još dodaš. Pa da, to je to. Više je, eto, Titograd, glavni grad Crne Gore. Slatko je to bilo, znaš, otmeš kuću na Dedinju. Nikad ti niko nije imao kuću, nikakvo imanje, nikad ništa nisi uradio. Otmeš kuću i živiš tu gospodski, znaš. Znači, užas je to. Ja kad sam gledao kakvi su to kadrovi, to može danas sve da se sazna jako. Da, to je. Zamisli Leka Ranković koji je bio alfa i omega za bezbednost, koliko je to trebalo. Čovjek imao zanat kožarski, za štavljenje kože. Ja baš jednom drugom pričam, on hvali Leku Ranković. Za štavljenje kože. Zamisli ti, to čovjek, to mu je jedino od obrazovanja bilo. Štavio je kožu neku nešto čovjek. Ali bio ubica čovjek naš, on zlikovac. Da, on je ubio više Srba nego za vreme Drugog svjetskog rata. Ja sam pevao neku pesmu od Gusle. Ranije, gde sam pominjao to, Leka Ranković i on su ubili preko 100.000 ljudi. Oni su lično odgovorni za preko... A evo, Sava Kovačević, već kako je završio Sava Kovačević, ubio brata, posle ga Tito ga ubio Kokjera, da. Pa, 60 Kovačevića, ali vidi, to je animozitet porodični. Sava Kovačević u stvari nije Kovačević. On je Mizara.
Ozbiljno, to nisam znao. Sad ću ti reći kako mi... Meni je Stojan Kovačević, Alonis Srđević je iz Gackala, ali to je isto, oni su svi iz Grahova. Ali vidi, to je 15 km od mene, ja to znam. Da, da, da. Kad sam pitao nekog mog strikana, Vasilj, zvali ga Turko, on bio šeret, ovako, može roman da se napiše o njemu, kakav je bio Sava, kaže, luda koji svaka druga, znaš. To je pravi termin za njega. A kako se prezivao Sava, to nisam znao. On je Kovačević, naravno, ali od Odive. Ti znaš šta je Odiva, od devojke. Jedna od tih Kovačevića je zgrešila s nekim. Ne zna se ni s kim, ono, zanela i rodilo se dete. I sad, kako će Kovačević? Ajde, oni su taj termin mizara, kao mizerija, kao nešto. Da, tako, da. I zato u toj familiji Kovačević ima tu čestih ljudi, naravno, na drugoj strani. Ovi drugi Kovačević su Serdarevići, od kojih su Serdari i Vojvode bili kroz vreme. Znači, su, pa su najugledniji ljudi. Da, oni su svi iz Grahova poreklom, tako da. Tako, vrlo ugledni ljudi. E oni od tih Serdarevića, koje nije mogao baš da svari dobro, koji su naravno većina od njih su bili u četničkom bloku, jer taj komanda četnička je bila na Grahovu. Moj djed bio po majici Kilibarda, bio tu, mučenik, ono, čovjek je bio prisutan ono za kralja, šta će, bilo bio kralj da, ranije, tako, pa tako, ljudi nisu bili su kontinuitet neki da se pobio ranije kralj, pa ide i sad. Međutim, nije on neki, niti je kakav zločin, napravio ništa, uglavnom, djed nagrabusio ako niko malo živosto, razumiješ. I mnogi nisu, platili su glavom, računa se da je Sava Kovačević naredio likvidaciju i njegovi. Saradnici preko 50 Kovačevića. Da, kaže, ubi rođenog, to je to strašno radi, da. E, zamisli kakav je to mentalni sklop čovjeka koji može... Šta su ljudi stvari radili sve za komunizam? Taj general Kovačević koji je ovdje u Beogradu, bio u general štabu, neka visoka funkcija i tako dalje, ima neku rodbinu ovdje koja se pita, slušaj, taj je ubio svog oca. Strašno. On i brat rođeni, postali su generali obojica, oni su svog tatu ubili... Zato što otac nije, oni bili Skojevci, ta, on nije hteo, bi otišao u četnike. Znači, to je ono, rekao, djeca, nemojte da budete ludi, šta, o čemu pričati, i tako dalje. I naravno, a možeš misliti u tom, na selu je to, ipak, da, još kakvi to su da, oni da, da. Bili nekakvi likovi, nebitni, potpuno ljudi. Da, to ne mogu da promenim selu, ništa, uglavnom, ne na nekom uglavnom, globalnom nivou. Kad su naišli, kad je Pavle Đurišić stupio za Bosnu, 43. godine, sa četnicima, komanda je bila na Grahovu, od Nikšića se kretili partizani, tako on je morao je da odstupi sa vojskom, ostalo nejači, tako računaju, neće im ništa, znaš, sve su ih pobili. Da, to i taj jedan od tih, taj posao general ovde, on je tatu svoga ubio i za volujska kola zakačio, onako vuko, oni zovu to pjaca, onako, ona, kaldrma neka u Varošicama. Da demonstrira, znači da pokaže... Užas. Šta su trebali... Sva šta smo mi preživjeli. Polako se Crnogorci oslobađaju, oporavljaju, leče od svega toga. A reci mi, eto, kad je bilo generalno ocepljenje, kako je to tebi palo, obzirom da si ti ovde veći deo karijere? Sad, eto, konkretno... Ja živim u Beogradu 37. godine. Ali, ja sam odmah napisao pjesmu Šta učini Crna Gora. Da me rani neko drugi, preležao bi ranu skoro, kako ovo da prebolim Šta učini Crna Gora. Ti si najbolje u svojim pjesmama opisao... Djena brata diže ruku, što na sebe baci bruku, zar je prečašaka vlasti od obraza i čast. I sad, to je drama, to je sve je počinjalo i završavalo s tom pjesmom, ovo što je Srba u Crnoj Gori, i veselja, i mitinzi, i čuda, i sad drama. Jedno, dve, tri godine nisam smeo da idem tamo, imao sam problema. Ozbiljno? Ne, nikako, dve i po godine nisam nikako više. Imao sam pretnje, svašta se tu dešavalo. I na kraju, kad sam, moj kum, Andrija Mandić, ja kažem kume, ajde, napravimo dole ono, cirkus u svakom gradu, nećemo da naplaćujemo ništa, ne trebaju pare, ne treba ništa, ali da napravimo. I sad probamo dvorane, ne daju nam normalno nigde. E sad, u Podgorici smo na nekom zagradili tamo prostoru za stadion, došlo 12.000 ljudi. Cirkus, ja kažem uslov, završavamo sa Šta učini Crna Gora, ne znam. Počinjemo sa Ravnom Gorom i tako, znači, malo se sprdio. Ali te Milo nekad zvao, si imao prilike da upoznaš Mila? Ja sam upoznao tog čovjeka 89. godine, kad je krenuo. Ili da. Tako nešto, 89. tu je nešto bilo. Momir i on, nešto ta da, priča, da, to je bilo, nešto da. Sam, u Banjanima se nešto slavilo, pa me neko zvao, ja im pjevu uz gusle, znaš. I sedio sa njim ručao i tako nešto. Ali on je bio u to vrijeme nekakav da, Srbin, da. Znaš. Da, on je čak, ja znam je ovo kad je bilo 95. 6. godine, dok je bio Sloba, opet je neki način se kodirao. Pa taj Blažo Đukrović koji je general, Blažo Đukrović koji je bio zamjenik Draži Mihajlović, on je njegov najbliži rođak njegovog oca. Da. I on je sinu dao ime Blaža. Viš ti šta ti je apsurd danas. Ali kako ti sad objasniš nekome ko je rođen u Crnoj Gori kao samostalna država? Pa ne može to ni da se objasni kad se uzmu tolike pare. Znaš, to obično ne ide jedno s drugim. Znaš. Šta to čoveka treba da promeni? Zar je sad... prečaša ka vlasti od obraza i očasti? Ali znaš ti šta je na neki način apsurd? Što su Crnogorci, da kažemo, na neki način sebe glorifikuju, imaju taj alter ego, izdružan pijedestal, poštenje, čast, a eto, Milo je general vlada. Svi ti termini obraza mi naša. Pa da, obraza mi, častim, to nema nigde. Pa, a sve kontra, tamo kupiš glas,
kosača za 20 evra za kilo jabuka, to strašno. Pa bilo kako je tako, to... nažalost, narod je sluđen. Narod, oni su vaspitali čitav jednu generaciju na ovaj falsifikatu istorijsku. Da, jer oni sad ne znaju, sad jako je teško. Eto, ne znaju, nemaju pojma, oni misle zaista da Srbija nešto planira da okupira nekog. Da, jer sad, pogotovo sad ovo zadnjih 5-6 godina, jedina sreća možda se desi, ne znam, ako oni uspiju da taj popis koliko toliko na jedan normalan način izvrše, pa da se tamo izjasni, ja lično mislim 45 do 50% ljudi će se deklarisati kao Srbi. Da. I postaće većina, i tako da samim tim će se zaustaviti i batalit će se ta priča antisrpska, jer nema smisla, nema svrhe ako su većina. Znači, onda ta ćirilica se vrati, vidim ova ministarka nova sad u Crnoj Gori da je vratila ćirilicu kao zvanično pismo, svim spisima crnogorske, u tim državnim spisima i tako, to je jako dobro. Nešto, ali sporo to nešto, znaš. Onda da, to je sad proces koji opet je bilo... Politika opet nešto sklanje Srbe, opet to nešto izmišljaju. Da, ali evo sad gledamo, ako vratimo sad ovu situaciju, u suštini sad u vladi, eto, ni ovaj Milan Knežević Mandić, nema tu nekih... Nema nikog. Ne kažemo, nikog nema. Kako je sad to moguće, nebitno, nema ništa protiv Dritana, Krivokapića i tako dalje, ali opet Milo vidite kako je Milo spokojen, ništa mu se ne dešava. Milo kao da je dogovorio da padne vlast i da ostane na vlast. Pa ovo je trenutno stanje. Jesu oni toliko tanki da kažemo da je opozicija? Neće to lako ići, znaš. Imaće tu problema i poteškoća sigurno. Neće to lako ići, međutim, ima tu rešenje, znaš. Nema, taj Krivokapić je došao na krilima srpske pobjede. Tako je, da. Nije on ništa, nema on nikoga drugog. On sigurno neće proći. E sad, ako hoće on, posle nekih novih izbora koji će uskoro vjerojatno biti. Da, mora ako hoće napeti. On da ide na neku drugu stranu, to mu mila, brate, pa nek se ujedine. Ali onda ćemo da znamo šta je šta. Razumiju. Da, ali opet sad ispravljamo šta da su građani prevareni, da. Pa jesu, ali kažem opet, nešto šminke, nešto su, mislim, Dritan se sad pita u Bečkoj, mislim, za 4. Da, to je strašno, mislim, nema ja ništa. Poslani 4% za 4% je Gondrma Crne Gore, pa to nema nikada. Ima je nekog rođaka kod njega tamo, u stranci, moj rođak naš, iz istog smo mjesta, klina se neki od 30 godina, znaš, ono, ali... Nažalost je to tako, znaš. Umjesto ljudi da se vežu za nešto veliko, nešto značajno. Da. Nema veze, misliš, koje je nacionalnosti, koje je veroispovesti. Nije bitna nacionalnost, ali ako je... Ako se boli već protiv Milosevića, treba nešto to da se promeni. Valjda, ljudi, ako čekaju promjene 30 godina, imaš ljudi koji nisu radili, pogotovo i Sever Crne Gore, koji su ortodoksni Srbi. Ja sam mislio, neću živjeti dočekati Srbi. Promjene. Činilo mi se neću. A kako se na primjer se dešavalo na primjer konkretno ovdje u Srbiji da ti priđe neko i kaže šta ti si Crnogorac? Ne, nikad u životu, vjerujem. Ti si deklarisani ultra Srbin, da ti srpske pesme. Nikad, meni nikakav. Čak i u Crnoj Gori mi nisu, jednom su htjeli da me otruju. Imao sam problem, ali eto Bog me spasio. Jedva ovdje su me nekako spasili, posle 15 dana sam oživio. Ali neko me otrovao, znaš, ali posle ove pjesme to, ali to je mislim to mogu i da im oprostim, ajde. Nisam ja toliko značajan. Međutim, sve ovo što se... šta je problem u Crnoj Gori? Problem je samo srpsko pitanje. Da, samo nije to. Nije problem, sad oni to te demokratsko. Mislim, kad dođe neko da te nešto prevari, on kaže, moramo se baviti demokratskim. Demokratija je samo dobra kad imate većinu. Druga reč, da ko šta pleraj, razumeš? Pa da. Razumem ja interese i pare i milione i kamione. Ali ovo je pitanje opstanka jednog naroda. Da. Mi nemamo dole neki drugi narod. Nisu to Srbi, crnogorski Srbi. Da. Su to nekakvi hercegovački Srbi. Postoje Srbi kao autoktoni narod na tim prostorima. I da li oni živeli tamo i vamo ili u Cetinju ili Kruševcu, nikakve to razlike nema. Mi smo Srbi koji verujemo u jednoga Boga, koji verujemo u jednu crkvu, tako pričamo jednim jezikom, imamo svoju kulturu, svoju tradiciju, svoju sve isto. I sad deko živi, zamisli... A kako sad tebi dođe naprijed neki iz Nikšića, kaže ja sam crnogorac, kako to? Pa imam ja rođaka koji priča. Mene su pitali za jednog rođaka koji je bio direktor televizije. Dugo godina je bio televizije Crne Gore direktor. U našoj kući je više jeo nego u njegovoj. Znači, komšija. I kako sad ti, on je Srbin, ti si Crnogorac? On kad mene sretne, prelaze preko put ulice. Naš. Pitali me ko je taj, rekao, ne, ovo je iz Konavla, on je katolik, rekao, nije naš. Kakav si ti, Miljan, ti si najjača faca manjke. Ja kažem, imamo nekih Miljanića koji su pre 300 godina promijenili veru i sad... Da, pa ima i ovi Sačke, su vama rođaci, ovi Miljanići što su u Gacku, to je ista familija. Da, ali to, ti su naši normalno. Da, to su sve Srbi, to tamo bodežište. Pa ima ovdje kod, upoznao sam 15-16 porodice, ima kod Lasenice ovdje na Romaniji. Isto, nisam znao. Isto, ali nisu ni oni znali mučenici, dakle mi nismo doneli knjigu. Da, rodo, mi smo stari, 500 godina imam, 420 godina, 475 je dobili prezime. 500, koliko to godina je već. Da.
To nisam više imate da... Dugo, dugo od nas... No. To je, na primjer, fascinantno da svi ljudi, da kažemo i ti Crnogorci, Hercegovci, kogod je otišao u Bosnu, tamo se izgube identitet posle druge generacije za Bosnu. Sad oni znaju, ja sam im doneo knjigu koju je pisao Vukota i otac od ovog Miljana što je bio fudbaler. Aha, Miljan, da. Akim se zvao, on je bio vrlo veliki intelektualac, predratni intelektualac. I on je pisao knjigu prezimena Crnogorska i sad 15.000 prezimena izučavao i tako da je uputio ih na istorijski izvor. Oni su to proverili, našli, ne znam, pre 270 godina. Kako su, da, dvojica su došli, znamo i kako se zovu i tako tu nastanili. I naravno da oni posle toga znaju ispratili. Da, naravno, da. Ali nisu znali, nažalost. Ali viš da kažu, što kažu ovi stari Crnogorci, kaže sve što valja od Srpstva, sve što uglavnom Crnogorci, intelektualci, sportici, sve to je, da kažemo, taj potec. Pa dinarski deo, Crnogora, Hercegovina, borci to, su to, pa to su ljudi rođeni borci, znaš, ono. Nema nazad, znaš. Da, nema povlačenja. Pa kako, ja sam došao u Beograd 84. Jer oni, na primjer, sad oni u Beogradu kažu šta vi Crnogorci držite sve, vi držite lokale, svi se drže nekako, svi Crnogorci, kada su u Crnoj Gori, svi se svađaju, to je fascinantno, niko nikog ne voli Cikovići, ne, međutim, kad se dođe ovdje u Beograd, svi su kao jedan. Ja sam pričao, ja sam negdje u Torontu sreo neke Šiptare, pričam sa njima, kaže, lako je vama, kaže, vi ste Srbi, vi se držite, da, našo, vi ste svi složni, naša. Da, ona... Majke, pa da, ali svi misle tako, međutim, ima da, svaki tih, narod, da. Ima toga suda. Jer ovdje ja znam, na primjer, pošto sam rođen ovdje u Beogradu, ti svi kažu, stavi Crnogorci, znaš, ne vole ih tako dalje, ali opet se drže nekom Crnogorci ovdje u Beogradu. Pa ne, znaš kako, prostor, to je jako mali prostor. Koliko se raselilo Crnogoraca, trebalo bi da ima jedno 3 miliona. 3 miliona, sigurno, da. Nema mjesta. Deći, ne može na kamenu gore da živi. Pa ne može da je gotovo. Nas je četvor, recimo, u familiji, a imanje nije bog zna koje, nije to bog zna kakva zemlja, i za jednoga ima mjesta da ostane na imanju, na trojicu mora deće nego za gas. Moraju svi za Beograd. Cetinje, Dedinje. Što me rekao jedan rođak, kaže Militije, kaže Dedinje na Cetinje. Da, normalno. A reci mi šta ti misliš, eto, o Blagoju Jovoviću, o njemu je... Si čuo za njega? Da, Blagoje koji je ubio ga. Nikšićan, da. Pa mislim, hvala Bogu da su, evo sad, čuo sam, ulicu će dobiti. Ulicu je dobio, ima jedno 5-6 mjeseci. Pa da, kako, mislim, eto, nismo mi, niko, ja koji se bavim istorijom, pa sam jedva saznao za to. Da, to se krilo, na primjer. Od skoro. Niko to nije znao. Jer Buzaković je Budimir napisao knjigu, a on kad se vratio u Crnu Goru, kada je to bilo 99. godine, pa je Amfilohiju pričao svoj taj doživljaj, eto, pa, ali opet kad pogledaš, da eto, viš Blagoje kakav je to bi taj Krivokapić je bio sa njim, pa, kakvi su to bili Srbi, kakvi su oni su jurili, mislim, njegova priča je stvarno... Pa, briljantna priča, znaš, i to... Ali to niko nije znao o tome, eto, šta je komunizam konkretno uradio. Ali toliko o tome kako da smo bili ravnopravni. Da. A jurili su Dražu, su jurili, dok ga nisu našli. Tako je, da. I dok ga nisu ubili. I ne samo njega, no sve. Pa eto, kako je završio ovaj Pavle Đurišić, eto, skuvali ga u kazanu. Skuvali su ga u Jasenovcu. To, ja kažem, ne daj Bože, nikom tako ne samo on, sa njim 50 ljudi. I mnogi, ljudi. Da, 50, ali su verovali i opet... On je sad, na reč došao mučenom ovome... sad se zaborio ovaj, kako nije... Drljević. Drljević, da. Sekula Drljević ga namestio. Koji je rođen u Morači. U Morači, da, Crnogorac, da. A Maks Luburić je Crnogorac, znaš ti to? Da, poreklom, da, pa svi su oni to... Poreklom, ono, užas jedan. Toliko je to odrođeno bilo tog naroda, neverovatno je. Zamisliti to u ustaškom pokretu, ali ništa to novi ovaj pokret u Crnoj Gori se naslanja na tu priču. Da, ali kako je sad na primjer... Crveni Crnogorci. Da, evo ja sad idem na Cetinje. Ja sad oni znaju, na primjer, da sam ja poreklom iz Cuca, s Cetinje i tako dalje, ali me ne diraju. Ali kako oni sad, evo kad su bile konkretno demonstracije i oko politike, oni više vole Hrvati nego Srbi, kako to? Pa kako je na Cetinju puštaju Thompsona? Da, Thompsona, to je strašno. Stići će vas naša kazna i u Srbiji, tako pevače. A reci mi, evo konkretno već kad smo se dotakli Thompsona, eto Jadranka Barektarević, ja sam prošle godine sam bio na festivalu narodne muzike u Beogradu i onako ona meni, aj zemljaknija, onako baš je bila prijatna, lepa, devojka, kulturna i sve. Međutim, eto, napravila taj apsurd, opet je Beograd, ovdje Srbija je hranila i ona peva, na neki način pljuje Srbi te hrane, tih, mislim, to je za mene pojmio, okej, ja više poštujem, ti budi Crnogorac, ako si Crnogorac, ja konkretno, ako se izjašnjam kao Crnogorac, ja sam Crnogorac, mogu se izjašnjam kako hoću i držim se nekog kodeksa, ali ona je tu na neki način, ne bi ništa uzeo Srbije, bar da ja sam takav tip. Vidi, ja sam trebao da imam duet sa njom, neka pesma se je nastala, ne znam, BN televizija, nešto. Jer ona je još gore sa severa, opet su oni sa severa. Kako oni veze imaju sa Crnogorom, to gledate Srbe da znajete, 912. Predlaže meni da snimim sa njom duet prošle godine i tako i nešto se nije to realizovalo, ne znam iz kog razloga. Uglavnom, ko zna zašto je to dobro? Kao da si znao, kakav si Miljane. Nastupao sam sa njom i tako dalje. I ne, ja imam ovako, imao sam jako pozitivno mišljenje isto, baš sam u svakom gledala, smislu. I kao pevačici, i onako... Kao čovjek ovako kao imala nivo, nije kao ove ostale pevačice. Mislim da je tu napravila autogol neverovatan. Da, mislim, ne znam ni šta bi čovjek tu komentarisao, sve će joj se samo reći. Adeo, ali... Ali ona ima dovoljno godina da bi morala to da zna. Ali, znači, evo, ja sam to ne bi čovjek, niko pametan to ne bi radio, šta god da mislio.
Da. Moj, ja imam pravo, kao što ja i ti sad pričamo, da, možda mogu ja da saopštim svoje mišljenje na osnovu istorijskog saznanja, istorijskih nekakvih činjenica, ja imam pravo na to. Tako je, da, neće niko da me laže, niti ja dozvoljavam da pričam ono što nije istina. Da, nikada naravno. Šta god pričam, ne pričam, ne izmišljam, istorijsku činjenicu neću nikada pomenuti ako nije tačna i tako dalje. A sad ovo, mislim, to je apsolutni prekršaj, faul, mislim. Da, to je meni baš bilo onako čudno. Jači od Srbije, misli, šta ona tu živi, tu je nastala. Ne, ja razumem, na primjer, aj sad da kažeš Cetinje, ta stara Crna Gora, da kažu da su Crnogorci, okej, ali gde ćeš ovi ljudi koji su, oni su 900, Mojkovac, Berane, ovi Andrijevica, Vasović, oni su 912. godine pripali Crne Gore. Pa nema, to se mislim, to je bilo srpsko pleme, pogotovo Vasović, bila je Crna Gora i sedam brda. Pa imam ja rođaka mojih koji pričaju ovu istu tu priču. Ja kažem, dobro, ajde, ja pošto mu ja znam i kako mu se zove i otac, i djed, i prađed, i čukun, djed, da, sve znam. Na zadnjeno 8 koljena, mogu da nabrojim. Ja kažem, dobro, je, pitaj ovoga, šta ti je rekao djed bio? Kad je rođen tvoj djed? Kaže, rođen 876. Je rekao, 878. smo se mi nekako prikačili. Tako je, da, prikačili. Da, kaže, ali to je isto bilo. Pa dobro, ja to kažem. A trebalo da bude Crna Gora, sve do Mostara, trebalo je peći da bude glavni grad. Ali i tada smo mi, kaže, bili Crnogorci. Da ne rekao, ja rekao, znaš ti šta kaže jedan pesnik? Svi su Crnogorci Srbi, ali zato nisu svi Srbi Crnogorci. Da, to je dobro. Ja isto kažem to da smo bili isto i tada i sad. Znači, ako smo bili Hercegovina, bili Srbi, tako, Hercegovci, u istu crkvu išli. Sve isto, da. Imperativ, svima je bio nekakva želja da se pripoje, da se ta Crna Gora proširi. Znaš iz kog razloga? Zato što su bili čuvari Pećkog trona. Mitropolija Crnogorsko-Primorska. Bravo. Zašto se zove, mitropolit ima tu titulu, egzarh, čuvar Pećkog trona? Zato što je posle pada Smedereva, 459. pa kasnije, nešto kasnije, 50, ne znam, 470, ne znam, 6. godine, je zvanično prestala da funkcioniše Pećka patrijaršija. Da. Turci su zabranili veroispovedanje u Srbiji, čovječe, to je užas bio. I 150, bez malo godina, Mitropolija Crnogorsko-Primorska čuva, dakle, obavlja funkciju srpske patrijaršije. Mitropolit je bio zvanično patrijarh tada, umjesto da se time ponose, da to bude na ponos svih ljudi iz Crne Gore. I to je zvanično, i to je prava i jedina istina. Nismo mi nikakvu, kao imali crkvu. Šta si imao? Kako da, crkvu? To je malo čudo, da. Imao si crkvu u kojoj je pečat bio Pećke patrijaršije. Pa da, to je. Imao si patrijarha srpskog iz Peć, ima pečat njegov. Dobar, oni kralj Nikola gledaju kao tvorca moderne Crne Gore i na neki način čoveka koji, da kažemo, uzeo tu samostalnost koju je Milo teo kasnije da nasadi, ali de facto je Peć treba, koliko ja znam, treba da bude glavni grad Crne Gore, ta Zetska Banovina treba da ide do Mostara, treba u stvari da bude država, da kažemo, gore od Peći, pa sve, znači Nevesinje, Trebinje, Gacko. Da imamo jednog gospodara država. Od Cetinja do grada Mostara. Pa da, je bravo. Kako ti to znaš sve pa au, Miljane, ti si legend. Kralj Nikola je bio, pa samo da je napisao nama nama, da vidio prizor, zašto on pisao Zetska Banovina, da vidio to, tato je moje, doma ću dođi. Pa svi u Peći, sve su Crnogorci bili naseljeni. Sami si ti sedište patrijaršije ti bilo u Zetskoj Banovi. Da. On bio posjedovo tada. I Milo je mogao sad, ja bih razumeo, da prizna Kosovo, da kaže ovako, vratite vi meni ono što je bila Zetska Banovina, Metohiju mi vratite ovom, pa ću priznati. Tako je, napravi državu i to je to. Ja baš vidi, to da bude interes Crne Gore, ja bih to mogao duboko da razumem. Nije isto. Iako to verovatno ne bih uradio, ali bih razumeo. Da. Proširit ću taj deo granice, teritorije, to mi je pripadalo. Nema problema, ali ko će to da mu da? Da. On to nije ni tražio. Nikad mu tražili Podgoricu, on bi je dao. Pa da, to ja to mogu da verujem. Da njemu sad budu miliji, zari, mislim, nema veze, to je njegov. To strašno. Ali vidiš ti Robert Mantran, on je napisao knjigu Pad Osmanskog carstva, inače to je istoričar najjači francuski iz 19. i 20. veka, između ostalog, on je rekao da treba baš da se država zove Crna Gora i Hercegovina, znači to je pre Berlinskog kongresa, pre San Stefanskog mira, Srbija i Bosna, kaže taj mentalitet, i ja bih to razumeo, ne budu to Srbi ti dinarski, nek se zove država kako hoćeš, nek ovo bude druga, ali šta ti sad dao si, izgubio si Peć, Skadar, u Skadru poginulo 20.000 Crnogoraca, naravno. Mislim, totalna glupost. I šta si radio? Ništa. I sad tebi su mili neki drugi ljudi. Ne kažem ja. Sve šta to... smo mi oslobodili prvo kad smo se vratili sa Soluna? Gde smo vodili bitku?
Da. Makedoniju sam... A Makedoniju, pa to je bila Srbija. Kumanovo. Pa da, Kumanovo. Pazi ovo, pa, malo ljudi zna da je Skopje bio glavni grad Srbije. To nema pojma da se tu kujem se sada duša. Vrijeme kralja Milutina. Pa da. U vrijeme Milutina kralja je bila Priština prestolna. Priština, da, da. Ali za vrijeme cara Dušana je bilo da Skopje. 346. Da, da, bravo. 26. aprila. Kakav si ti, doktor? Pa ti si moj brat. Šta znači, šta znači Crnogorac iz Banjana? Nije, ali malo ljudi ovaj... Ček samo da ovoga učitkam. Moramo ga učitkati, zovu te fanovi odmah. Ovo i pošto je live, šalim se ovaj. Da, malo ljudi to zna, da, na primjer, da je Skopje bio glavni grad Srbije, a pre Skopje Skandar i tako dalje. Znači, to je ono problem što mi na neki način sebi predstavljamo kao neke intelektualce, busamo se, mi smo Srbi, a mi ništa ne znamo. Zamisli, mi smo posjedovali pre 100 godina celu Makedoniju. Pa da, sve to, sve... Zamisli, pre 100 godina, šta ćemo mi pa, da radimo za 300 godina? Dinastija, pa zamisli, evo, ja baš kad sam bio sad, bio sam u Turskoj pre jedno, pa ima jedno 2-3 mjeseca, i upoznao čovjeka Makedonaca, preziva se Filipovski. Ja mu kažem, ti si Srbin, on polu... Pa Filipović, normalno. Da, da, ja mu kažem, pa nije ja sam bio, dodo ski, kaže, jes. Pa jes. Ja mu kažem, malo čovječe, pa ja kažem, jel Marko Kraljević, kaže, ne kaže, on je Hrvat. Kaže, on je Hrvat iz Hercegovine. Znači što je kaže, on tamo na granici Čarađe, tamo Gacko Nišće, ko Alojiš, ti normalan čovjek. Koliko je tu on zadojen i sad jako teško ti to Makedoncu, kako će njega ubiti za Srbiju? Nema trik, jer to je mnogo ma oni prošlo. Su, pa vidi, zamisli ti kad oni svojataju test. Da, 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 da. Pa evo Aleksandar Makedonac, pazi, ljudi ga shvate da... Ja kažem, zašto neće da svojataju najgore naše? Tako je. Nego samo najbolje. Znači, Tesla. Pa evo Vuk Branković, njegov, oni su Sofrida. Znaš ti istorija, to dakle su Teslini došli? Iz Draganića. Tamo na granici Crne Gore, Hercegovina stara. To su Banjani. Da, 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 to stara Hercegovina, da, da, da. I to ne ko, nego prađed njegov. Prađed, da, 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 oni su, da, da. To nije, ali to sam čuo tu informaciju, čuo si ti za Branka Tupanjca u Čikagu, jedan od najuspešnijih naših privrednika tamo. Njegovi su Tupanjci, ono sa Tupana, odakle su Kilibarde. Kilibarde, da, da. Pa moj džed odatle, džed mu se prezivao Komnenović. I on je, njegov otac od tog Branka Tupanjca se družio s Teslom. Znači, oni pa to ljudi ne zna da je to oni stari Hercegovine, to malo ljudi zna, da. I to nije bilo komu pričao, nego lično Nikola Tesla. On to zna. Znaš, ta stara Hercegovina, to je kolevka... Kolevka svega. Kolevka svega. To je rekao Jovan Cvijić, kaže, za Bodi, kaže, Šestar, kaže, na Durmitor, kaže, 100 km vazdušne linije, kaže, tu su najjači Srbi. Nije to je jezik, neki način... Znaš, to je baza Vukove. Sve, da, to, Nikšić, Garsko, Nevesinje, gore, ajde, i Trebinje, jedan deo, ajde, ovo su Latini, ovaj, međutim, gore, ovaj, tamo Durmitor, Žabjak, to su sve ti pravi, da kažemo, Srbi. Mileševku na Hercegovini. Šta kažeš? Mileševku na Hercegovini. Da, da, pa Mileševa. Manastir Mileševa. Mileševa je bila hercegovačka episkopija, ne znam da je bila Pljevlja, Hercegovina, Prijepolje, to je sve ta granica bila. Međutim, to ljudi ne mogu shvatiti, da bi se srpstvo raširilo ozbiljno, da je bio, na primjer, Nikšić zvao onoga što mi to znamo, ali ovi Srbi ovde, da kažemo, neću da kažem Srbijanci, ali oni to ne znaju, znaš, dobro, mi imamo drugačiji kult i malo smo neki drugi. Pa da, da, tako, kod nas ta istorijska... Ta tradicija se drži, da. Pogotovo porodična, ono, mi znamo... Pa meni je to apsurdno, naprijed sam pitam neko, ja znam ko mi je deda, pradeda, čuku, ja znam 20 generacija, sve znam ko mi je došao iz Truca, nikad to zove, sve, ja to mogu da sad napišem, ali to je, na primjer, ovdje se na neki način se drži od toga, ovdje ja pitam, imao sam neku devojku, doktor nauka, ja kažem, kako se pitam, kaže Đorović, ona Crnogorka, ja kažem, ti Crnogorka, kaže, pa da, kaže, deda mi došao neko selo, ja ono ne zna ni ko je, ni Kjeva, ni... Ja sam, kaže, poreklom, a otac je došao. Da, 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 kaže, da, ja sam poreklom Crnogorac, da nema nigde. A tata je rođen tamo. Ali to je nemoguće kod Crnogorac, kako oni izgube taj identitet ovdje u Beogradu. To je, valjda, Beograd lepak, ne bi to misli svoje to korenje, kao da se... Jer svi hoće da budu Beograđani, jer Beograd je... Ovde je manja šteta, ovde to nije ništa. Da, ovde osim među svojima, da. Kad odeš negdje, na primjer, u Ameriku, u Italiji. Ja sam se nagledao toga, bio sam mnogo puta u Australiji. Da, ti si obišao ceo sve, da, ti si. 11 puta sam bio u Australiji. Svude, znaš, celo Australiju prošlo. Kad odem, pa obiđem sve, tamo i nije nešto veliko. To je tebi, da. Tebi dođeš u Australiju kao dođeš u Batrenicu na kafu. Pa da. Kanada, Amerika, sa te distance kad ti pogledaš... Da, koliko su izgubili, mislim, oni, da. Ja to retko kad govorim javno, ali mora se i napomenuti nekad većina naše, nažalost, većina naše omladine slabo govori jezik ili nikako... Kao da se stide tu u svom nekom poreklu. Ne samo to nego ne, jednostavno to je posao. I ništa drugo. Roditelji nemaju vremena. Kako ne, oni se zakopaju odmah kad dođe, on kaže... Možeš ti da podigneš, kaže, milion eura, ovih dolara, kredit. Imaš platu, dobru. Šta ga briga, on ne rizikuje ništa. Ko ne plaćaš, on te uzme.
pa nema ništa. Ne platiš dve rate, on tu uzme, ništa nisi uradio. Ovaj, i tako se vide lepe kuće, velike, prostrane, nikad nije imao kuću. Da, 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 sad, živio, da, da. I sad Milina automobil, kaže, ono može auto, kao nema problema. I onda grca u dugovima, onda se ubiju 20 godina radeći. Da, oni svi rade za kredite u suštini. Dva posla, ubi se radeći, deca rastu, niko da, sa njima, da, nema da, vremena, nema vremena da provede. Da, tako je. I to je glavni problem, isteknu sve materijalno, a izgube sve, da, da, sve što je tradicionalno, duhovno, porodično, ništa. Većina to, nažalost, ima neki koji su se izborili nekako, ali, boga mi, manjine. Teška priča, da. Ja sam to već pričao u Montrealu, u crkvi našoj, pokojni Danilo Lazović, ja smo nešto tada, podavno je to bilo, i vidim pop na francuskom nešto, neka služi. Ja francuski ne znam ništa. Ja rekao, promašili crkvu. Ja samo znam što smiriš, ja sam bogat. Pogrešili smo, rekao, crkvu, druže. Kaže o meni, ma nije, kaže tu. Unutra, kad naši ljudi, stvarno, uglavnom mlađi ljudi, puna crkva. Da, tamo je francuska kolonija, da. Pitam ja toga, popa posle, rekao, što, o čemu se radi, brate? Ma kaže, da nije tako, ne, me niko nijedne razume. Niko ne bi došao, kaže, ništa, ne znaš šta ja pričam. Da, koliko ljudi, da ne drže do toga. Reci, ne znaju jezik mučenik. Da. A reci, Miljane, ti si eto guslar. Koliko su tebi gusle, da kažem, donane dobrog? Ti si preko gusla, si obišao ceo svet, ostvario se kao otac i kao uspešan muž, da kažem. Pošto nikad ženu nisi prevario, to si mi rekao jedan u poverenju, to svaka ti čast kao pravi Crnogorac. Reci mi kako su ti preko gusala, eto, koliko su, da objasniš našim gledocima, mislim ja to znam, ali koliko su bitne gusle za srpski narod, koliko su gusle očuvale, da kažemo, našu tradiciju i koliko su tebi na neki način dale, otvorile vrata sveta i da upoznaš mnoge bitne ljude i Srbe i, da kažemo, neke najuspešnije Srbe. Da, upravo to što i Đoković kasnije će upričati o tome. Sve što si to nabrojao, dovoljno si ti rekao, ne moram ja ništa o tome da pričam. Ali, meni su gusle darivale ličnost. Znači, ja verovatno bih postao neki par excellence kriminalac da nisam bio guslar. Pa to, obzirom da se iz Nikša, to su ti dva pravca. Bio sam jako talentovan za mnoge stvari. Jesi bio ovako konflikta, jesi pravi bio... Uvek, znači ono kao mlad. Međutim, već sa 15-16 godina sam počeo da pevam o Milošu, o Marku, o Kosovu, o junacima, o Niksu od Rovina. Da oni ne znaju da prije da je u Crnoj Gori bila Karađorđeva zvezda i obličeva medalja, ne moram pojma ništa, da. Onda sam na Cetinju, igrom slučaja, eto, i to je sam stica okolnosti, na Cetinju učio srednju školu, pa me sve te svetinje tu da okružile, pa Njegoš, pa Gorski vijenac. Ja sam sa 15 godina, neki profesor Miljić, Mašo, on je sa Žabljaka, on me toliko inficirao Njegošem, ja ništa nisam razumeo, ono, čitam sa 14-15 godina, Gorski vijenac, kod arapske priče. Međutim, brate, ja sam sa 15-16 godina mogao da predajem Njegoš. Sa njim sam provodio značajan deo vremena, ja mi to učio, ja na pamet sam znao sa 15-16 godina Gorski vijenac, čitav, Luču, čitavu. I dan danas znam mnogo toga, ogledalo srpsko, ne znam, svašta sam znao, i uz gusle to pjevao, i to me nekako usmerilo, te sam postao veran nekim vrhunskim ljudskim vrednostima. Da. Da budeš čestit, da budeš pošten, patriota, da ne izdaš prijatelja, da pogineš ako treba. Razumeš, da... Jesi imao kroz svoju karijeru zbog toga, jesi imao, da kažemo, neke smetnje, da... Pa meni novinar jednom pita, kaže, nemoguće, kaže, pa ti deluješ vrlo pristojno, kaže i... Oni ne znaju da si ti mala bom. I obrazovan, kaže, guslar, da, neverovatno. Da. Rekao, šta treba da budem obavezno slep, Da, kao da imam brkove od uveta do uveta i da opanke nosim. Pa. Da, ti si totalno, da kažemo, specifičan, jesi čovjek i vokabular, uobično svi ti gustari su, ne pocenjujem naravno, ima i Boško Vujačić tih, da ja kažemo, velikana. Ja sam se zaista... A se neki način se odvojio od svih njih, to se vidi ta razlika se. Da, obrazovao sam se ja, naš, učio, eduko, i dan čitao, danas, mnogo čitam. Naravno. Sto čovjek može priča na... Mnogo ja čitam zaista, nekako volim, nije to da bih ja nešto... A reci mi, si imao nekog, da kažemo, guslarskog idola kad si bio klijent? Da, Boško Vujačić je, ja sam sa 15 godina, on Boško je, već je bio tada alfa i omega, ono, za gusle, ono, bio šampion, nad šampionima. I to je trajalo decenijama, posle toga, ja sam imao tu sreću zaista sa 15 godina da sam upao u tu ekipu. Sa 6-7 najboljih guslara, ali ja sam bio to nekako drzak, bezobrazno drzak, nikad... Mene aplaudiraju i kad sam loš. Znaš, jer 15 godina imam jedno 60 kilograma gusle veće od mene, znaš. A Bog mi dao potencijal glasovni kao i danas. Neverovatno glas, ja imam dobar. I mogao sam da budem operski pevač. Međutim, to je valjda plenilo. Ja sam tek vidim da mi je falilo mnogo toga tada. Ali, brale, ja sam tada njima na crtu izlazio i ostavljao uvek bolji utisak. Normalno, dete uvek pozdravio ljudi. Da, uvek, da. Po to je simpatično, puno.
I tako da su mi dali šansu i gledao sam u njih, upoređivao to pevanje, učio, lovio fazon. A kako te Boško, na primjer, prihvatio kao dete? Dobro, kasnije, a kasnije si ti mi smo njih družili, znaš, mi smo družili, postali prijatelji, znaš, ono, decenijama je to trajalo. Ja do pre 10-12 godina sam ja samo to radio. Da, da, ti si baš bio vrhunski gusar, ti, Đorđe Koprivica, tako kad sam ja bio... Mnogo toga, ko zna gde sve nismo bili, ne znam sam. Ali... Ali ima tu, na primjer, sujete među gusarima? Mnogi gusari se ne vole... Pa ima, ima, no, normalno, ali mislim, drugi je to svet, znaš, nije to estrada. Da, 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 znaš, nije kao, da, da. Na estradi su niski udarci skroz, znaš, onda... A, ovdje imaju bar neki kodeksi, neka čast. Ima, ima, ima kodeksi, onda, znaš, ovdje su dosta ljudi, dosta čitaju, znaš, ljudi oko da, nas... Da, da, obrazovani su, da. Ako ne samo guslari, nego oko gusala se kreće krem društva, zaista. Kako ne, da. Znači, naše društvo je, ja sam mitropolita Amfilohije upoznao 79. godine. Dakle, je bio ovdje banatski vladika. Banatski vladika, da. Ovaj, kao dete ga upoznao, onda sam, zamislim samo jednu priču, zove mene, ne znam da li si ti čuo, dečiji neki pesnik je Blagoje Rogač, ima ga u nekim... Da, da, ne znam. Za decu piše, da, da. U našem ovom obrazovnom sistemu i on pristupno dao neke pesme. I oni mi je zemljak otuda Nikšćanin. I on mene zove, kaže da dođeš sa guslama, molim te, dolazi mi, to je davno bilo, ima 20 godina. Dolazi mi, kaže, mitropolit Amfilohije, Matija Bećković, Dobrica Erić i Dobrica Ćosić. Strašno, pa znaš, tata, četiri čoveka da... Ja kažem, čoveče, pa to je koja čast, šta ja mogu tu da uradim, kaže, ništa, samo ti pevaj, znaš. Ja dođem i sad možeš misliti kakva je to beseda, o čemu oni sve pričaju i tako dalje. Ali da je bio tada ikakav, da nešto može čovjek da zabeleži, da, zamisli da, to. Da. To je otišlo onako u etar i ništa. Tato, ja pevam neke pesme, srcu, sećam se, ja pevam pesmu ovaj, Smrt tvoje ode prijezde, ne znam, tako prijezde, neke sve pesme. Ja volio te egzotične. I Matija i Mitropolit sve vreme me plaču. A Ćosić ovako kao da se zaledi, on sluša, kao da nikad čuo nije, znaš, on zna, jako je čovjek bio da, u materiji. Ovaj, pa da ti vidiš kad on uzmu da recituju poeziju, znaš, pa to je... Što fan... E to je ta družina, recimo, kad sam ja... Da, nikad u životu realno ne mogu dođi tih ljudi. Da, mlad ljudi čovjek, koji su... recimo, sa 20-30 godina, zamisli kad imaš ti posla sa takvim likovima, razumijem. Da, to onda sam imao priliku, recimo, tri puta sam na poziv Patrijarha Srpskog Pavla imao prilike da pevam uz Gusla. Tu čast, mislim, tri puta na njegov lično poziv. Da, onda sam Slobodanu Miloševiću pevao dva puta, kao guslar. Kako je Sloba bio ovako? Sad ću ti reći, ovaj... Prosto me iznenadilo ovako, on u tom protokolu... On isto iz, tamo iz Moračeva, pa dakle? Ne, ne, on je gore iz lijeve rijeke, oni su Vasojević. Da, on je iz lijeve više pesa Permuta, da. Iako to, Matija i... Pa da, ali moglo bi se reći, to je jako blizu Morača. To je blizu, da. To je ispod Kolašina dole. Da. Ali nekako pripada Vasojevićima, to je sama granica tu. Tu mu je otac sahranjen. E sad, bila je neka, sećam se, 99. godine sam ja bio sa vojskom sve vreme... U Lađevcima smo uglavnom bili smešteni, Ponikve, Sjenica, Trstenik, ono, stalno smo nešto, ja sa guslama, neka pjesma bila ponovo Kosovo, kao da sam preslikao situaciju šta će da se desi. Godinu, dve dana sam snimio i to je bio neki komadant, čega je bio tamo, Sreto Malinović, nešto je posle bio on komadant vazduhoplovstva ovdje, ne znam, u Srbiji. I ovaj, u to vreme sam ja boravio... sa guslama de god stignem je. Znači, de god stignem i sad vozim ovu, kako se zvaše, Jadranka Jovanović, ova operska diva. Operska pevačica, da. Ekstra Nena i Leontina. Ja ih vozim, idemo mi, za vojsku dajemo priredbe, znaš. Za vojsku dajemo, i sad to je bilo prosto neverovatno. To sačka je za vreme bombardovanja ili pre? U sred bombardovanja. Aha, u sred, da. I sad Bežanija, brale, sećam se u Trsteniku, sirene. Ja nekakva 93. padrona, tako imali tako neka. Ima neki, da, ja mislim da. Sirene brale u sred moje pesme, Bežanija, ono, trčina u svaku stranu, ma nismo 300 metara se odmakli, brale, raketa pogodi u sred zgrade. Evo, tako tih nekakvih stvari sam se nagledao. A kako ti je Patrijarh Pavle, kakav je ostao utisak na tebe? Pa, Patrijarh Pavle je bio jedan tih čovjek, a stalno je pričao nešto u anegdotama, znači. Jedva ga čuješ. Sa njim nisi slikao, sa njim, to što kažeš ti. Jedva ga čuješ, znaš. Voleo je on stalno, a stalno je voleo nešto, ko sam, nešto tako, tiho. Znaš, tiho je govorio, ovaj, neverovatno,
Tu, koja je to čast, brate, mili, znaš. Dobro, kako ne. Mileševi, sećam se jedne prilike, patrijarh tamo bio, isto su me zvali da dođem nešto, ne znam, pevo sa im tamo. A otkud to baš za tebe zvali? Što su zvali Boška Vujačića, Koprivicu? Ne, bio sam ja u to vreme jako. Ja sam zvanično u programu... Ti sa 22. godine bio si ja... Ali slušaj, zvanično u programu 89. godine sam bio pred milion ljudi na Gazimestanu. Znači, Guslo... Da, kad je bilo, da. Sloba, sećam se, Milošević, 90, završilo se ono bombardovanje tamo. I neka proslava je bila, on je delio nekakve nagrade, nešto je delio, neka odlikovanja u domu, u Sava centru. U USO, znam kada je Davore Magdeša. Ne, u Sava centru, ovdje je to bilo. I ja sam dobio neki tekst u to vreme, valjda ovaj Bakočević je bio neki, nešto je bio glavni ispred vojske za Beograd, čini mi se, tako, general. I dali su mi neki tekst, patriotski nešto, srpski da otpevam, nije to dugo trajalo. I to se završilo, puna dvorana, sve to kako Slobo sedi u prvom redu i posle ima koktel. I sedimo mi tamo i on, ovako sedimo, znaš ono, meni Slobo, oko on nosi neko šampanje, svino, neko pije i kaže, ja, lal vera, mlad momak voli našu tradiciju, čuva svaka čast, lepo, dopalo mi se i tako dalje, a pičkara, znaš, ono, svaka peta moja reč psovka, znaš, ono, valjda u toj neposrednoj komunikaciji, on takav bio. Opušten čovjek, da. Jeste. Ja igram slučaj njega nisam, a reci mi, kako je, dobro, ja sam Filohijan, sam bio mnogo puta, da kažeš našim gledacima, Filohijan. On je živa enciklopedija, čovjek. Da, on je bio po meni. Gledaj, od 90... Ja sam njega volio strašno. 96. godine... Volaka crnaca, da, stvarno, neka malaka zemlja. 96. godine pokojni Danilo Lazović, ja i Boško Vujačić. Imamo turneju, zove nas Mitropolit, ispred Bogoslovijec, ovo je na Cetinju, nekakva humanitarna se varijanta pravi i da se pomogne u to vreme. Bogoslovija je bila jako siromašna, nisam imali sredstava i pravimo po Nemačkoj, po Austriji, Švajcarskoj, se ugovaraju uglavnom u crkvenim salama, to je zimski period, 30 i nešto dana. Danilo Lazović i ja smo imali neki videokasetu, napravili televizija Republike Srpske, je to radila, Njegoš Dučić Nikolaj, znači on narator govori nešto, ja pevam uz Guslo i to sat i po traji. 100 programa smo imali svuda od Kanade, Amerike, gdje sve nismo vidjeli. I sad, čuo je on za to i to mu se dopalo i još Boško Vujačić je bio u toj priči, Bogoslova jedno desetak, idemo turneja, 30 i nešto dana. Znači, jutarnja, večernja, 60 i nešto puta čovjek govori jutarnju, večernju, pre nas on govori jedno 45 minuta, sat vremena, nikad se on nije ponovio ni jedan jedini stih, ni jednu jedinu reč, uvek drugo priča, drugi primjer. Oni govore grčki perfektno, ruski, to je nevjerovatno. Intelektualac par excellence. Ma, da, to je čudo, onda voli da gusla, znaš, on pomalo je znao, sećam se. Više puta je on to pred nama, dame, ja sam njega vidio, uzme gusle, znaš, da, pa. Sam volio, da. Voleo ali bio baš na jednom visokom, da kažemo, duhovnom levelu. Ma, nevjerovatno. A patrijarh Irinej, mislim, ja sam baš... Slušaj, ovo sam danas pričao na nekoj televiziji isto. Ja sam prošli, ove godine, 20. u stvari godine, postim, sve postaje i sad vaskršnji post i završilo se sve, dođe Vaskrs, ja zovem ovoga mog duhovnika, kaže, neke su mere bile drastične onih dana. Da. Kaže, ja ne smijem doći u crkvu. To sad piče sad za ovaj post. Da. Nema, kaže, niti mogu da dođem u crkvu, niti mogu da pričestim, niti ništa, kaže, jednostavno ne vredi. Pa šta da radim, kaže, ne znam ništa, tako je, kako je, prekrsti se, pomoli se Bogu i to je što je. Međutim, moj zet, sad zašto je on to rekao, ja ni danas ne mogu da skapiram, zove me, kaže, on isto posti, kaže, idemo, ajde dodemo, kaže, pošto se može kolima, do manastira na Topčideru. Što ćeš ako tamo, kaže, ako se je zatvorno, nema nikog. Ajde, kaže, nešto mi se ide tamo. Ajde. Mi tamo odemo, nikoga nema s ove strane, nešto obilazim okolo i vidim neki ljudi. Uđemo unutra, prostorija, možda jedno 100 ljudi ima unutra. Vidi molitva. Rekao, ovo, fantastično. Uđemo unutra i služba, ja i ne obraćam pažnju, ono tiho, distancu držimo, ja pogledam, patrijarh Irinej, drži službu. Ja kažem, da li je moguće? I zamisli koji je to Boži blagoslov, dođemo i tu smo, eto, patrijarh nas je lično pričestio taj dan i to koji je to Boži blagoslov. Ja sam njega isto prošle godine sam ne znam bio u Novom Sadu, kad sam pisao u knjigu Jermenima, i kako on mene, imao sam nekako predrasude, svi smo mi se pričamo sad isto, kad se upokojio patrijarh Pavle, da će Amfilohije biti, da kažemo, njegov jedini relevantni naslednik. Međutim, Irinej, ljudi koji ga nisu znali, on je za mene bio na tako nekom duhovnom nivou. Ja sedao sam s njim, sad trebno smo pričali, ja pričao o genocidu i Jermenima. Tako sam nekako bio srećen, ushićen, da ja stvarno, evo sad baš sam u kući moje radio tamo, radio sam sliku jednom i rade
ovaj, sa Filohijem i jedno sa Irinejom, ali on je za mene ostao takav utisak. Pa da zamisli sad, evo, sad s ove distance da posmatramo. Šta bi se u Crnoj Gori desilo da nije mitropolita bilo? Da, pa to je bilo strašno. Da. Kad su političari vodili te demonstracije, proteste i tako dalje, redovno je dolazilo do sukoba. E, zamisli ove proteste da su oni vodili. Građanski rat bi izbio. Da, sigurno. Da, ili zamisli kako to Bog udesi. Znači, on tačno mu odredio mesto gde je potreban. Kako ne, da. Mitropolit je trebao Crnoj Gori. Da, i vidiš, baš se upokojio. On ne bi sa pozicije iz Beograda mogao, sa patrijarha to mogao da uradi. To sam ja baš s njim pričao. On to predvodio, ljudi gledaju sveca, ispred sebe idu, šta god kaže, oni ga slušaju, tišina, mir. Sigurno da on bio patrijarh ovde, ne bi sad joj nikad, niko je treba da ga nasledi. Ne daj Bože da je to. A niko ne bi mogao da iznese tu ulogu, nema trika. Imali smo mi tu opciju građanskog rata u Crnoj Gori, da se pobijali kao najveći krvnici jedan drugi. To je bilo strašno. A reci Miljane, eto, obzirom da si, ja sam te prekrstio, gotovo, tako, ti si Miljan Miljanić i gotovo. Sigurno. Obzirom, eto, da si upoznao se Slobu, sa Đokovim, sa Novakom si isto bio, da mi ispričaš malo s njim, eto, oni tebe, ti si čovjek koga svi vole, i kriminalci, i sportisti, pa i glumci, i pevači, ti si čovjek stvarno jedna onako omiljena faca. Ne kalkulišem ja ništa, znaš, da, to je tako kako si, je. A iskren si, da, ti si, to ne, je taj što imaš u sebi, uvijek, ti kod tebe ja nema. Ja tako pričam, i neposredno i za javnost. Da, ne, pa ti si, za tebe su svi isti. Uvijek. Pa šta ja znam, mene zvoni mi telefon i zove me čovjek, ja mislim da mene kaže Đoković ovde, je li Miljan, rekao jeste, Novak, ja kažem... Ti misliš Novak Kilibarda? Ja kažem, greška, rekao Divac je ovde vlade, ja mislim da me zezam neko. To je najveće. I zaista, kad javi se njegov otac i tako dalje, imao sam tu čast, njegov stric je krštavao decu, blizance taj dan u Studenici i imao sam tu čast zaista da... budem ceo kako dan, je to ceo dan biti sa njima. Opet on, koliko je on u stvari, da kažem, veliki čovjek? On je, vidio jednom samo, ali nisam nikad pričao s njim. Kažu, Nikola je rekao jednom, kaže, nekada su veliki ljudi živjeli u malim kućama i tako, brat. A mali sad ljudi žive u velikim kućama. Tako da je Novak je toliko pristupačan čovjek, jednostavan, a toliko je uspeo u životu, toliki je to rezultat i promocija svih Srba i Srbije, da to je prosto nevjerovatno. On je toliko privržen tradiciji i svemu tome. Ja gledam koja skromnost toga dana u svakom smislu. Tu u čelo Sofre sedi iguman manastira, sveštenici. Prvo ste bili ste u Studenici? Pa da, u Studenici. Da, to je da kažem. Da, prvo se tu da... čita molitva pred nekakav jelo. To je bila prva srpska škola, prva bolnica je bila u Studenici, tu je Sveti Sava. Da. Gledam taj običaj, koliko oni to poštuju, cene, toliko skromni, toliko se drži ta familija, to je prosto neverovatno. Kako je tebi sad došao? Ti dođeš kao Miljan, oni su tebe zvali da ti da pevaš. Ja sam u narodno nošnji došao sa guslama, on stoji čovekova i... A oni su baš tebe su tražili. Da, eto, da. Mene, ne znam iz koga, ali verovatno ima, ne ima neki razlog. Kakav si ti legenda. Verovatno ima neki razlog. Razloga, da. Ali tu smo nešto guslali, pevali i sad primetio sam Novak sluša gusle u stojećem stavu, znači ono... On je pravi Spartanac, da. Kako stoji, je to poštovanje, koliko je veliki čovjek. Sve ga zanima gusle, kako bi naučio, šta bi... Ja kažem, ti ćeš naučiš za dva dana, čovječ, kakav si potencijal. Pa da, stvarno, nek mu Bog da svakom sreću. Mislim da Srbi odavno nisu takvog reprezenta imali od Nikole Tesle, od Nikolaja, od takvih ljudi. Nikolaja Velimirovića, da, baš im uzor reče za usta. Od takvih ljudi mi nismo imali takvog predstavnika i odmeren u svakoj reči, u svakom postupku. Nije to lako, ja gledam, to je stampedo gde se god pojavi. Taj dan niko nije javio da će onda dođe tu. Da, inače, verovatno da je došao. Bilo je mnogo ljudi, to je gospodin dan bio. To je neverovatno, valjda neko dojavio, tu je 5-6-10 hiljada ljudi je bilo prisutno. Neverovatno koliko to, on ima strpljenja. Svako ono dete tamo priđe, neka deca tamo mala, skroz mala, nemaju 5-6 godina u narodnoj nošnji, pa oni soj i hleb, ono, služe, znači ispred, to je običaj kad se uđe unutra. Da. I sad neko slatko, i sad on je jedno 10 minuta sa njima nešto pričao, nešto, ima vremena da im posveti i tako dalje. A reci mi, si upoznao što nekog, da kažem, nekog sportista, tako si pa, ima neko iskustvo? Pa većinu sam upoznao, nisam upoznao, ne znam ni sam, koga bi sad mogao da da spomenem već putujući po svijetu mnoge. Da, ti si preko gusala si, bio si, koliko si, 11 puta si bio u Australiji? Pa 11 puta sam boravio u Australiji i to kad sam išao, nisam ja otišao u Sidney ili Melbourne pa bio tamo, nego sam sve obišao. Sve si, odemo da, u Perth, pa idemo iz Perth u Adelaide, pa u Melbourne, pa u Sidney, pa na Gold Coast, pa u Brisbane, pa sve to obiljevo, i do, ta manja mjesta gore još. Čak sam išao kolima jedne prilike, sam eksperiment taj vršio iz Sidneya u Perth.
To je 5000 km. Da, 5000 km, to ti je malo te strašno. To je ekskurzija jedna neverovatna, znaš, moraš da se snadbeš sa gorivom, sa vodom, sa hranom. Da, tamo ima dosta naselja koje da... Ima jedno, 2500 km, nema ništa. Da, ništa, pustinja, da. Tu su aboriđani, znaš, ali... Eto, mi nismo nikako negativno iskustvo, nema to autoputa. Ne mi je čudo da ste ovi aboriženi, da ste oni zvali da njima malo gustaš je. Ne, ne, znaju oni, bilo je tu nekakvih neprijatnih, čuli smo, upozorili su nas. Da, jer su oni, bilo je neprijatnih nekih situacija. Jesi imao neke neprijatne situacije, ne samo sa tim, da kažemo, domorocima, nego i sa ovim našim ljudima neće da ti plate, da se napravi neka frka, bilo, tuče. Bilo je svašta, mislim, ne postoji, je, da. Ne postoji pevač koga nisu prevarili, znaš, dešavalo se i mene, znaš, to jel te prevari neko poznat? Nije, to je najbitnije. Prevarite prijatelj, znaš. Da. Onaj ko ti navodno prijatelj, znaš. Da, po znacima navodno. Se dešavalo to... na prijatelj, dođe kao peva i šta? Desilo mi se, čovjek je pobegao u Pribojskoj banji, sećam se to, još sam radio sa njim dva puta pre toga. To kad se dođe, taj Kumanica tamo, to je miting. Ja kad dođem, šator od 1000 mesta je mali, znaš. Mišta Kumanica, manastir ovaj na granici. A da, 1000 mesta je šator i mi radimo do 6 ujutru. Možeš misliti to, svi su otišli u dva popodnoći, mi smo do 6 ujutro, 1000 ljudi ima, 1002, ko zna koliko, 3. Dobro, ti uzmeš tu bakšiša sa tebi, sad, si volio da... Tebi ne toga tamo dnevnicu, šta će tebi da nešto fiksno? Radio sam s čovekom dva puta i stvarno ono ubili kako smo radili. Pribojsku banju, dva dana i dve noći, to se radi mnogo, to 15 sati peva. Kako ti izdržaš to, oni pijani, no, ludi, zna, daj. Budilo. To je baš onako posebna klijentela. Pogotovo... I čovek je pobegao, znaš. Taj tvoj kolega. Neki kretani pobegao taj gazda, nije nikom ništa platio, pobegao, nema ga. I vidim ja koliko je sati, šta ćemo, spakujemo to, platim ono što treba. Došli sa mnom pevačica, orkestar, zvučenje, sve to poplaćam i krenem, odoh, šta ću, nema ništa. Međutim, to se desi, znaš, ali čovjek je pazario taj dan 35.000 evra. I čovjek je pobegao umjesto da budala da plati, pa da radimo ponovo i tako da. Koliko... Nisam ga ja ni tražio, nikad nije ni važno, ja kažem možda mu trebaju te pare za nešto, otkud znam. Nevolja neka, nije ni važno. Ali kako si ti legenda. A reci mi, zašto ti na primjer, ti si da kažem bio vrhunski gustar i možemo slobodno reći da si, ajde Boško je živa legenda, ali za moj pojam, možda zašto ja tebe dugi niz godina te znam, ti si za mene par excellence. Zašto ti prešao na ovu komercijalu, na narodnu muziku, to isto stvarno, kažeš imaš to glas. Vidio, sad ću ti reći, to imaš ja sam, glas kao Pavarotti. Ja sam prvo napravio studio neki za snimanje. Još kao guslar, pre Bogom 15 godina, tako. Kad ste izvanično, koje godine si prešao? 2007. Šeste smo napravili taj CD. I kod mene dolazi Dragan Aleksandrić, čuo si za njega. On je napravio Miroslav Ilić, stotine hitova. I kod mene njegova žena dolazi i peva druge glasove. Ja sam snimao za druge ljude. Imao studio, pa radio... Ozmio, za pevače? Da, dolazili poznati pevači. Ma kako ne. Dobar studio imao. I dan danas još imao. Međutim, tada je to bilo baš posao dobar. Ljudi rentaju studio, dolaze, koristili smo to nekako za život. I dolazi Dragan tu, ja znam ko je on, njegova žena peva ove druge glasove, prateće vokale i on, kad god treba u gluvu sobu da se uđe nešto se otpeva, ono demo neki, ja uđem, potpevam, šta god čujem, ja to otpevam. On meni kaže, čovječe, napravi sebi pesmu, što, pevaš ko ludi. Ma rekao, daj, pa si tolike godine gusle, ono tamo se sprdaju sa mnom. Ma napravi nešto. I napravimo mi 8 pesama i svih 8 pesama napravimo lom. Pesma mi bude hit godine u Bosni. Na koju konkretno misliš? Gledaj Orle, Kosovo. Da. Napravimo pesmu o Kosovu, nisam ja nešto ni bio baš siguran šta je to i kako. Uglavnom imao sam sreću, snima se prva etno emisija na BN televiziji, renome produkcija, neka Zavičaj Mili Rajo, etno emisija. Zove me čovjek da guslam. Ja kažem, nešto Hajduk Veljko ima tri minuta traje. Ja rekao, dobro, može, ali da mi pustiš jednu pesmu uz muziku. On nije ni skapirao da se ja to, da me skine, može. Nije. Ja došao tamo, ima jedno 50 poznatih pevača tu. Ko sve nije došao? Cela estrada je tu, znaš. U etno selu Stanišići sad. Rekao, hajde, prođe vreme. Ja to snimio već još u nošnji, kažem, hajde, čujem u neko reportažna kola, on ubaci u neki CD, kaže, sasvim se naježio. Ajde odmah da to snimimo. I sećam se, to je, nikad ja u životu pre nisam pevao narodnjake, niti sam nešto se pojavljivao, niti sam se ni planirao da se time bavim. Uglavnom, To je sasvim spontano, eto, ta pesma kad krene, do korlovi u visine, svoja moćna krila šire, leti pogled, prokleti, ja gdje je moja Metohija. I sad ide refren, gledaj, orle moj, sokole, koliko me bole rane kad pogledam na dečane. I sad... A ti si taj tekst pisao sve? Da, sve moje. I sad, prekidamo tri puta snimanje od aplauza, znači, sve na noge.
Nisam ja to nešto baš se primio na to, međutim, nedelja to se emitovalo, ta je pesma, zove mene u ponedeljak, zvoni telefon, kaže ovde, ne znam, vlasnik televizije BN, kaže, molim te, prijatelj, imaš ti još tih kasnih pesama, rekao, imam ceo CD. Ti nisi znao češće. Nemam pojma. Da ti si ništa, ovako. Ja ne znam kako se čovjek zove, ne znam da postoji. I sad ovaj, kaže o meni, slušaj, ovo, prijatelj, od juče, od kad smo emitovali tu tvoju pesmu, imali smo 2000 mailova i jedno 3000 poziva u televiziju. A bili su ovi pevači, ovi glavni ti? Svi su bili, krem, cele strade. I sad, dobro, ja odem i kad je, eto, to je tako, krem, oni su stvarno mi napravili reklamu neverovatnu. Ja sam uglavnom, da skratim priču, posle, to je bilo 1. marta, 1. aprila smo krenuli sa turnejom, radimo dva koncerta u sportskoj dvorani u Bijeljini. I radim onda sve sportske dvorane. Od Borika u Banja Luci, do Sarajeva, do Zvornika, do ne znam gde sve nismo bili, u Prijedoru 4000 ljudi. Ja nikad u životu nisam u Prijedoru bio. Strašno. I sad, to je znači moja karijera traje 30 dana, nas gleda 105.000 ljudi za 28 koncerata. Strašno. Znam, kad bi se to danas meni desilo, ja ne bih više radio ništa. Pa da, da. Lagana penzija. Ma ne bih više ništa radio u životu. A gde ti je najbolje publika? Gde ti imaš neki... Republika Srpska, da. Tamo, oni su... Krajišnici, ja... Oni najviše vole Gusta ovako i to. Ne samo to, nego posle... Te srpske pesme... Što se Gusala tiče, Crna Gora, Hercegovina. Da, da, to su, da. Jednako, Romanija, Hercegovina, Crna Gora, to je isto. Da, da. Ali što se tiče ove pesme, Republika Srpska, no, logično, ja sam u Crnoj Gori radio stadion Nikšiću. Da, da, da. Sam dođem, ladno... Koliko ti ljudi budete? 17.000. Sam dođem, dođem sam, orkestar iza mene i nemam nijednog gosta. Šta nema? Nikakvog gosta nema. Da, da, neki folklor, da, samo dovedem da igraju nešto iza mene, ono, da nije prazna slika, led ekrani i tako dalje. Strašno. I, ali očekivati je to u Crnu Goru, imam dosta tih pesama, srpska priča, svi Srbi dole hoće. I da nije tako, i da nije dobra pesma, oni bi to slušali. Da, da, jesi razmišljao prije da napraviš neki solistički koncert u areni i to? Ne, u areni, ja sam radio Dom sindikata ovde. Pre, ne koliko tu možeš, staviti, koliko? Pa, mi smo 1800 imali ljudi, to li bilo ljudi, prepuno. I mogli smo da prodamo vjerojatno još jednu salu, radio sam samo jednu. Tada je, i to je to što sam radio u Beogradu, Dom sindikata. Ovde, sad, u Bosni smo radili sve najveće što postoji, znači, Borik 8.000, Sarajevo 10.000, ne znam. To, i, Sarajevo 10.000? 3-4 puta sam ja punio Sarajevo 10.000, 3-4 puta. Strašno. Ali ovaj, Trebinje, tamo, ono, svaka sala je mala. Da, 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 to su to smo sve prošli. Da. Crnu Goru smo radili. E sad, nije problem ovde, ali kad dođem u Sidnej, dođe 1000. Tamo treba da budeš Zdravko Čolić da dovedeš 1000 ljudi. Da, ti kad gledaš no, po tom rejtingu, znam to. To da, je, da, da. Tamo ko dovede 1000 ljudi, to je ogromna zvezda. Mislim, evo, primjera radi, Čolić kad radi u Sidnej, ako mu dođe 2-2.500, to je maksimala. Da, koji opet Zdravko Čolić. Ceca, recimo, ako dovede 1000.500, to je čudo. Dve, mislim, to je retko se desi. Znači. A ti... 1000 izvezati, ti samo sam... na telefon odmah kažeš, dolazim, onda, dola, pa, tebe ljudi vole, neko, ti si tu što imaš neku energiju, harizmu. Pa pesma, mislim, kad imaš pesmu, možeš šta hoćeš, možeš da se da, zezaš, da, mislim, kako. Da, viš kako si ti naprijed prizema, ne, mislim, ja to, nije znaš što si mi zemlja, tako si nekako, si prirodan i imaš tu nešto energiju, harizmatiš, tebe ljudi pa vole. Pogotovo... Ja nijem čovjeka nisam čuo, na primjer, a s druge strane si pre, koji ne zna da ti ide ferbaš, da bi ti skočen sto ljudi da ma ne interesuje me, priča. Ma, da, da, svašta sam ja doživeo i negativnost, ali to ništa, to, da, to ja to ne registrujem uopšte. A jesi, na primjer, imao prilike da upoznaš, ne znam, ovaj Karlajušu, Cecu, s njima da negde pevate Cecu, zajedno? Cecu sam upoznao, ali ona je bila jako mlada, tada spavali smo kod nje kući, Mima Karadžić i ja. Kako je u Žitorađu, to ekipa? U Žitorađu. Ozbiljno? Da, da. Pa to, konc... to je najjača priča, pa ja, Biljević, ti si najjača. Jes, majke. Ovaj, ona je klinka, imala 14 godina tada. A kako ste se baš tamo našli ti i Mima? Pa, slušaj, no, nekad, tada je u stvari bila i nepoznata, niko je bila, ne znao. Turneja je bila tada, ne znam ko je to radio, kombinacija Branka Šćepanović, Nikola da, Karović, Šćepanović, da, da, Nikola da. Karović, Vujačić i ja. Smo radili turneju, malo gusle, malo muzika, pesma i otkud smo mi zaglavili. Šta je tu Mima Karadžić, šta je on bio? A Mima je govorio, sprdao se, znaš. A, ono njegovo, da, kao ono dramu, neku, reče mi jedan, šta je ono pričao, ne znam, tako nešto. Ne, neko zezanje, znaš, Mima ti ono... Da, da, on je showman uvijek bio ovako, da, da, da. Ludilo, sa njim sam mnogo radio ranije. I sad ovaj, odnekud smo mi zaglavili u ovaj Žitorađu, nisam ni čuo za Žitorađu. Bili smo tu i sećam se ta neka bioskopska sala. Tu smo kako ste baš spavali kod nje, kako to? I slušaj, oni su, ovaj, tada je to bila jedna kuća nedovršena, otac je bio njen domaćin, nešto tamo, ne mogu ne se setiti tačno šta je bilo. Uglavnom je, smo mi tu večerali,
kod njih svi, valjda, oni su nas dočeli, a Ceca je bila, neko je doveo nju da, da peva. I ona je pevala s nama, sećam se kao nešto. Kao dete, tako kao klinka, da. Pa 14 godina, dete, ali jako dobro, lepo da, da. Pevala i tada, sećam se ovaj, nešto od Veste Zmijanac ili nešto tako je pevala. I baš, je, i baš, baš sam ja komentarisao sa Nikolom tada, sećam se Karolićem, ova mala peva ko ubija naš, ovo stvarno dobro pevala. I mi smo kući preslušavali neke demo snimke, Kodić je radio, sećam se, tada neke demo snimke, na nekom kasetofonu smo preslušavali neke demo snimke i tako, neke planove njihove, međutim, onaj sljedeće godine... A kako su nas oni, baš oni ugostali? Ma eto, to je igrao, tako se namestilo, otku znam, oni su voljda neki domaćini bili, šta je bilo, nema. Uglavnom, eto, toga se sećam, ona je sljedeće godine pobedila negdje na Iliđi, šta je bila nešto, Cvetak za novetak i tako, da, i napravila mega popularno. A reci mi, si video kasnije postao? Par puta sam sa Arkanom sreo, ja sam imao tu priliku. Se javio da kaže... Nekoliko puta Arkan je jako volio gusle i mene volio slušati. Da, on je, da, porekli što ali ja tada nisam bio narodnjak, nego sam samo gusle, naš. Radovanu Karadžiću, Mladiću, tim ljudima, likom je se ja peo desetina puta. Ozbiljno, kako je ovako Mladić i to? Sad ću ti reći jednu priču. Sećam se, završio se rat i u Zvorniku. Danilo Lazović i ja smo imali... pevali smo, Radovan je dodeljivo nekakve pištolje, neka čuda, završio se rat pa generalima Marku Janku, između ostalog, i Arkanu. I sad tu sedim, ona i Vidikovac, znam da li si bio u Zvorniku, vjerojatno, dobro, na izlazu ima Vidikovac, prelep restoran. Ima tamo, na samoj Drini. Da, ima što, da. I tu je neka večera, šta li, ručak, tako nešto. Sedimo, tu je Brana Crnčević, tu Ksenija Zečević, tu sve pijano, znamo, ludo, dobro. Momo Kapor, ko sve nije tu. Uglavnom su pijani, znaš, ljudi. Ali za stolom sedi celo rukovodstvo Republike Srpske i vojno i državno. Znači, tu i ne znam sad, pola njih nije ni živo, Koljević, ko sve tu. Uglavnom tu je Radovan, ja znam i ranije. Bio sam kući kod njega na Palama i tako. Dobro, iz Nikšića poredno. Pa da, mi komšije smo gore. I... krenuo ja da guslam nešto, međutim ovi su, dve su sale u tom hotelu i ovamo u ovom drugom delu Brana Crnčević i Ksenija Zečević i Kapor i oni sede i oni pijani ljudi, znaš, piju i galame, znaš. Kad ustade Arkan, kaže tišina, znaš, radila. Kad guslar nema muva da se nije progovarao više. Ma da. Jel imao takav autoritet Arkan? Ma kako, ja se prosto iznenadio, znaš. Nije muva se čula više dok sam ja to rekao, dobro je, rekao, prošlo sam. Ali sa Cecom, jesi pričao, jesi njoj rekao tad, da kažem, u neposlednom razgovoru, spavao sam kod tebe, nikada? Nisam se ja, vjerovatno, koliko imam informaciju, neki menadžer njen mi je govorio da ona voli da sluša neke moje pjesme, upravo ovu pjesmu Gledaj Orle. Ali ona zna, ona seća da ti spavao kod nje, vjerovatno. Pa, vjerovatno, možda i ne znam. Da, niste imali možda situaciju da ste se upoznali. Nisam sa njom nikad pričao na tu temu. A kakav je ovo utisak ostao tebe, Ratko Mladić? Ma to su sjajni ljudi. Mladić je jedan ozbiljan gospodin, razumeš. On je bio pravi onako što se kaže nikada, vojnik, da. Ne, on zaista nije, a znao je on ovako da se opusti, znaš, da bude šeret, znaš. Ja sam prvi snimio pesmu uz gusle o njemu, znaš, kad nisu smjeli da ga pomenu. I o njemu i o Karadžić, znaš. Da, kasnije su počeli svi to što kažeš. Ma ja i danas smatram, oni su značajne istorijske ličnosti. Kako ne, da. Dolazili su neki stručnjaci kod mene, vjerovatno ovi haški istražitelji, to je bilo taj period. Kući ja to snimao njima, pa to se talasalo. Čovjek me pita kao novinari, neki, ja znam da vi niste rekao novinari, znam ko ste. A oni su mislili šta da se kao da si u kontaktu sa njima. Predstavili se novinari, znaš, došli da priča i sam rekao, hoće u kuću gore, rekao, ne, ima dole studio, rekao, ovdje ćemo, što, rekao, imaju ovi bubice mi donose, rekao, prisluškivače, ne može u kuću nikoga. Ti njima kažeš da? Ovdje, rekao, stalo muzika galama i onako se ne čuje ništa. Kako si, ja? I sad ja kažem, vi niste vi nikakvi novinari, ja znam, kao novinari, televizija neka. Znam, odlično, ko ste, ali evo sve ću da pričam. Ništa oni nisu komentarisali na to, međutim, ja sam i tada rekao, moja obaveza kao guslara, kao epskog stvaraoca, kao savremenika tih ljudi. Moja obaveza je da ja dam svoj doprinos da to sačuvam od zaborava. Kako ne? Kroz epski stih. Da li će to biti dobro ili da li će to neko da baci negdje ad acta stavi ili da li će istorija to da izbriše onako kao da se nije desilo, to nije moje. Rekao, zamisli ti, prijatelju, da je neko Višnjić u to vrijeme rekao, nemoj, molim te da pišeš Bunu na Dahije, sačekaj jedno, nije vrijeme, jedno 30 godina ćemo sačekaj, ko bi to pisao, prijatelju? Pa da. Ili da sačekaš da Miljan umre ili neko od nas, neće to niko da, to, od savremenika ne može niko vernije ni bolje da napiše. No, naravno. Pa vi sudite, rekao, krstite vi kako god hoćete, to su za mene istorijske ličnosti značajne. Šta je on radio u politici, jesu ti ga ganjaju tamo baš. Ali opet, eto, na neki način
da kažemo, taj živalj, pogotovo ti Srbi u Republici Srpskoj, svi su je neki način zahvali, ti si prvi, da kažemo, krenuo njima da peva, kad niko nije smeo, kad je to baš bilo onako tabu i tako pa, da... Pa ja sam i prestao po to i da pevam posljednje vreme, jer svi su uzeli našo. Da, da, sad, da svi Turci, to i mali mujo. Svi su, svi posle su svi bili i hrabri i junaci i tako dalje naša. Kakav si ti, Miljana, legenda. Maj, ti si najveća faca. S tobom čovjek možda priča jedan 5 sati. Pa može što hoće. A, kakav si? A ne, to je to što kaže čovjek kad radi na sebi, kad si ti načitan, kad možemo da otvorimo što se kaže ovaj 100 tema. Šta bih ti još pitao? Da te pita kao šta će u horoskop. Znači, oženjen si, koliko imaš... Bliznanac. Ti si ja isto bliznanac, pa ti si moj brat. Isti dan sam rođen kad i Ceca i Trump. 21. maj. 14. juna. A ne, vi ste 14. ja sam 21. maj. Na ja i Đoković smo rođeni. I meni ovaj brat Zvezdan Terzić, mi smo, znam njih još par. Da, da, da. Mi smo svi rođeni ovaj, na 21. maj. Čudo, stade... blizanci su inače ovaj, nekakve ličnosti, medijski likovi i, da, i umetničke duše. Da, da, svi smo neki većina glodanci. Pevača su blizanci, glumaca. Da, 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 svi, da. Čola da. Pa, je blizanac. Đoković isto blizanac. A, da, blizanac. Zdravko Čolić je blizanac. Za kono, rekao što se... Indira Radić je rođen isti dan kad ja, ne znam. Vera Matović je blizanac. Za ko... 90% pevača su blizanci. To vi što nisam imao... To je ta umetnička crta, znaš. Da, kažu za blizance, sad ja ne razumijem se astrologiju, je bio mi ovaj Dušan Veličković u emisiji prema par dana. Kažu su da kao... Ne da su dupljaci, ali tako da su nekako dvolični, da imaju te... Pa, znaš kako, ne drži nas mesto. Pa ja sam isto blizan. I ne drži nas, ne istrajavamo na nečemu što krene, znaš, zna da odustane. I pa, u poslu i u svemu, ja sam to skapirao. To sam ja isto. Ja dođem do jednog... Karakter u crtu svoju, znaš. I ti imaš isto. I zasitim ja dođem, se, znaš. Da, da, ja isto dođem do jedne granice, mada preskočim, ja odustanem. Ja, to je nemoguće. Ja imam rezultate i dosadno mi. Idem dalje nešto. Majke, to se tako dešava. A, to je verovatno. Reci mi šta ovako planiraš u planu, šta je tvoj sad, šta bi volao, u čemu se nisi ostvario, za čim žališ? Pa volao bi da preživim ovu koronu nekako. Koronu? Kako si ti legenda. Jel imaš neke plane, snimaš neke nove pesme, nekih pa, solističkih koncert, ništa? Pa nešto, plan. Mislim, kad se završi celokupna ova situacija. Dosta sam pesama napisao, ovaj, ima jednu pesmu sam napisao, ja sam Srbin iz Srbije. Znaš, apropo... A kako te to stoje tu pričam? Kako, na primjer, jel si imao na primjer koncerte dole Niš, Vranje, Leskovac, samo ljudi? Svugde sam bio, svugde sam. Znači oni te slušaju? Pa kad dođem u Sijarinsku banju, nikad ispod 1000 ne dođe ljudi. Ozbiljno? Nikad ispod 1000, to je Leskovac dole. Taj da, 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 znam. Ja sam tamo najtraženiji, ne znam zašto su oni to prihvatili, te priča, te Kosovo, ta sedam osmina ritam. Da, da, da. Samo nešto i njima to paša, ima i Crnogoraca, tih staro, da, da, to su ovi što su, da, da, naseljeni, da, u kraju 19. veka, da, po svetu, sve Crnogorci, Hercegovci, yes. Naseljeni, da. Ali ima i drugih, znači, nema ih baš toliko, ali dođe, dobro, ima... hiljadu ljudi dođe, znači, redovno, baš dobro tamo. Tamo se kotiram jako dobro. Pa dobro, sad, u Vojvodina ovi isto vamo, Vrba, Sloća, dobro, oni te vole. A to je logično, znaš, tamo sam pevao Subotica, Sombor, to, da, da, to koliko da. Može, toliko dođe ljudi, znaš. Da, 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 nekoliko su... puta sam bio. Vrba, ono, ma, samo moji miljenici da dođu i Banjane, pa, bilo bi puno. To ti je odmah hiljada ljudi, vas pa, miljenici ima kao Kineza, majke ima. Ima dosta. Ima nas dosta. Pa šta ja znam, planovi, pravo ti kažem, ja nekim svojim kontinuitetom, ono godinama to tako teramo. Trebao sam u novembru da budem u Australiji, trebao sam novu godinu da radim... 12. put, pa neki ljudi ovu maštaju, čoče, ja sam obišao cijelo sve nikad sam bio u Australiji. Ovu tebi... novu godinu sam trebao da radim u Minhenu, Srpsku Novu u Ljubljani, Svetog Savu, Frankfurtu, sve je to otkazano, mislim, još Svetog Savu kao nešto. A se dešavalo, na primjer, da te muslimani, tako šiptari, ne mislim ništa ovako nacionalno, da te zezaju, da ti pišu, tako ne, desilo mi se da mi dođe pola sale u Detroitu muslimana. Ozbiljno? Verovatno su zalutali, ne znam šta mi se desilo. Međutim, gledaj. Oni misle da. Ali gledaj kako ja to radim. Da to nisu ovi muslimani koji znaju samo Francuski. Nije to velika sala, tu možda 200 ljudi. 200 ljudi, od čega ima 100 muslimana. Ne bih ja ni znao, neko mi rekao. Ja uzmem mikrofon i kažem, poštovano gospodo, vi znate da ste došli na jedno srpsko veče. Ja sam srpski narodni pevač. Akcenat stavljam isključivo na tu tematiku. Nisam ekstreman ni u čemu, ali ukoliko vam slučajno bude smetalo odakle si sele i takve neke pesme, slobodno možete izaći odmah. Ti mu odmah kažeš u brk. Ne, ne, ovako ja kažem. Ja nisam od onih koji se dodvorao bilo kome, ali neću da bežim ako tražiš od Harisa Džinovića, od Halida Bešića, od bilo koju znam, ja ću otpevati pesmu. Koju god znam, otpevat ću. Ma kaki, nikad bolje nije bilo. Nikad bolje nije bilo, brate. Nismo nešto talasali, sada smo nešto tu pravili, neki spektakl od nacionalnih pesama, ali potpuno normalan program i gledaj Orle i to Srpkinja Samorađa, moje pesme i Marko i Janko, ja sam Srbin Crnogorac, sve to ide, sve, da. Ništa oni nisu zamerili, kad poče pevam im nešto za njihovu dušu i tako dalje, uglavnom čist račun, duga ljubav, znači to je kod mene tako uvek. Bilo je tu svašta, recimo desilo mi se incident, na primjer u Bazelu, čini mi se, sportska dvorana je u pitanju, ima mnogo, 1000 i po ljudi ima,
i to talasa sve nacionalne, a neki Crnogorci došli naše, jedno, ima ih jedno 20 za jednim stolom. Od Zlaoca od gore. Slučaj. Kako si ti, brat? I slušaj, i ovaj, sve, samo nacionalne pesme, Srbije, ono, znaš. Da, da, ludilo. Da, da. I sad to ne može bolje, znaš, ono. I, da, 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 pa to je... Full, fullova, 1000 i po ljudi, pa to svak bi poželeo da ima ono i po, kamoli 1000. Pa, i sad... I sad 3 po ponoći već, gotovo. Znači, počinjemo rano, u 10 se počinje do 3. Kažu i do 2 se radi, do 3, nikako se završi, znaš. I ostalo jedno 200 ljudi. I sad, to isto društvo, ti Crnogorci, tu su, i neko, ja kažem, ajde, za ovaj sto neko mi traži, otpeva, i ostalo njih dvoje, troje, reko, ovo ima pevan sat vremena. Ja reko, ajde, otpevam jednu pjesmu samo za ove ljude, može, kao, ajde, slobodno, otpeva pa dođi. Znam ja to, se odjavljujemo još pola sata i to je to. Neko mi traži od Halida Bešića Prokleta je žena tato. Opako, dobra pesma. Da, da, da. A ništa tu nema, nešto. Da, da, nešto. Ničega. Rekao, ajde može. I ja to kažem ovo malo, on svira i otpevam tu pesmu. Brali, kad sam došao, kaže, dakle, Miljaniću, sram te bilo. Na kraju si to pjevo. Na kraju si to došao. Nama, Srbima iz Crne, to si došao. Aj sad, fino, 10 četničkih pjesma da otpevaš. Kažu ja. Slušaj. Ja kažem o malom, pali to, ide piš, gotovo, izginut ćemo ovdje. I nema šta. Pa da, to. I tako se to nekako završilo, znaš, i sad pamet u glavu, znaš. Da, mora čovjek da bude, što se kaže. Nažalost, to je tako, znaš, ti moraš da budeš psiholog u sali. Da, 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 to je jako teško, da, da, pogodom pijani, tog, pijani ljudi. Znaš, koliko puta sam došao da je pola sale apsolutno pijano. A se dešavalo po obzirom, da kažem to, pogotovo Crna Gora, Hercan, da su liči se radimo tuče, svadbu ludice. U Pljevljima. Vera Matović, ja svadbu radimo 1200 mjesta. Šator, pada kiša. Možeš misliti kakav je to šator od 1200 mjesta i koliko je to čudo. To ne vidiš uopšte kraj. Da, da, po kakvi, da, da. To ima 100 metara. Ja uopšte ne vidim tamo, po orkestar je ovdje iza mene, nemam pojma ni gdje su, kutija daleko, ne čujem. Dolazi, to je ozvučenje kao da ste kum je neki, kum je na svadbi, neki Milovac, on je valjda neki selektor karatista, ili ne znam kako se zvaše čovjek, neki grdosi od 2 metra kod ti, tako. Kum na svadbi, a mladoženja ima 18-19 godina, apsolutno lud čovjek. Prva mu je pesma, morem plovi jedna mala barka. Ja kao, nemoj, molim te, prvo, ajde, nešto ćemo pevati, u neutralno, svadba je, evo, pesma. 1200 ljudi. I ajde to, talasa i oni to, ku, uglavnom mladoženja i oko njega domaćini, on ih desetak, jedno dva debela sata, vidim jako to ide, jebem. A ova druga strana, znači, ovi su, ova Montenegrini, apsolutno. Da, da, ovi Crnogorci i Srbi. Ima ih jedno samo 200, 1000 Srba i 200 tih najokorelijih što postoje. Prilazi kum meni posle dva sata, kaže Miljaniću, znaš li ti i jednu crnogorsku? Ja kažem, prijatelj, ja znam svaku. Ne možeš ti ni jednu meni da tražiš da ja ne znam. Koju god ti želiš, ja ću ti je pjevati. Ajde, ne znam šta vam poruči, dvije pjesme, ja mu pjevam jedno 8. A čovjek me drži ovako, znaš koliki je, jedno metar veći od mene. Pa da, oni su svi, da, Kredosija. Pa da. Kaže, on sad vam psuje, znaš, oca, ti si dobar neki čovjek, ali ja sam mislio ti iz neka Tranja. Slušaj ti što meni kaže, majku jemu. Kako, ovi ne mogu da razumiju na šta je mentalitet. Da, da, Tranja. Kaže, ti si dobar neki čovjek, ja mama se kaže, nisi ti neki dobar čovjek. I tako smo ti mi, ja kad ne slušaj prijatelj, sad ću ja tebe, hoćeš ti mene da podržiš sad da mi pjevamo jednu. Jednu ovu, jednu ovu. Ja krećem morem, dakle, plovi. Brale, ono, svi pjevaju, 1000 ljudi. Pa onda je tamo gdje ognjišta dime. Pa okreni još jednu ovu. Pa jednu neutralnu, pa jednu svadbarsku. Pa on... Znači, ti si sprečio incident na svadbi, to bi bilo. Da je bio neki drugi pevač, bio bi haos. Ja kažem, veri, brate, ako ovo preživimo, mi smo dobri, danas smo u dobitku. Ako ikako glavu iznesemo odavde. Ali se tešavalo na prijedavu nekoj sali da dođe tako do tih masovnih tuča? Obzirom, nije, da... uopšte, desilo mi se u Bileći. Čovjek je došao sa automatom da likvidira da, jedno društvo u kom je sedeo. Nova godina, kod Miljana Aleksića, mog prijatelja, on je gradonačelnik, da skoro bio. I sad, on je taj hotel kupio, znaš čovjek. I sad kaže, aj, novu godinu tamo pravimo, ajde. To je tamo u centru Bileći, jel? Da, da, sredce, da, stari hotel. Pravimo onaj jezeru tamo jedno gore. I tu može jedno možda 500 ljudi, recimo, velika sala. Međutim, za njegovim stolom sedi jedno 40 ljudi i to je sve gala, znaš kako to ide kod njih tamo. Da, pevamo, tamo uglavnom njima, uglavnom njima i pevamo. To se talasa, to se već napilo negde u 1 po ponoći, 1:30, neko se našao pametan i otvorio vrata, znaš, i pustio, ušlo je još 600 ljudi unutra.
to je luda kuća, nemam pojma. Niti ima gde da se sedne, niti ima šta. To je jedno na drugo, znaš, vidim ja to pijani, to ludi. Ovaj šest pesama mi jedno on traže, ljudi, nemam pojma ni šta da pevam. Ja krenem, ne to, daj ono i tako dalje, užas je. I nekako se to talasa brale do jedno 4 ujutru. I vidim ja negdje, da ćemo tamo živu glavu izvući. I u 4 sata brale, ja sam se već udalio od njih, vidim koliko je sati udalio i sad sam tamo gde je muzika, inače u donjem delu sale. I tu je iza nas je kuhinja ovako, znaš, ona vrata što se otvaraju nešto. A ona kao bojska, da, kao bojska. Brate, kad stampedo, čujem puca nešto, ja mislim, nova godina petarde, znaš, ono, bacanje. Stampedo, brale, ono, oduva nas, mene su odneli jedno 4 metra u kuhinju. Padok tamo u sredu, svi popada smo dole u pičku. I sad, šta se desilo, uglavnom došao je krete neki, posvađali su za istim tim stolom i neko je otišao kući, donio automatsku pušku. No, oni su dosta preki, pogotovo gačani i bileće. I došao da presudi. Normalno, kad su govi videli tamo kroz onaj hol, da ide staklo ovako, da vide, neki momci su poskakali na njega i oni se otimaju i ta puška, on je jedno 20 metaka, no, bilo srećeno pojedinačno, 20 metaka je u plafon pogodilo, sve iznad naših glava. Kako tu niko stradao, nije. Da, niti se ko povredio, ništa. To. Inače, tamo jedino da ima grafit Draže Mihajlovića je u Bileći i u Gackovi. Yes. Oni su totalno ekstremi. Oni su, yes. Taj mentalitet, ko ne zna, tamo je tako stvar. Eto, zamisli ti Gacko, to, da izgubi čovjek glavu, ništa onako bez veze. Da, kod njih to, da. A reci, Miljane, jer imaš neku želju da si teo da ostvariš, a nisi? Evo, nisam još postao deda, ako Bog da, ćerka mi se skoro udala, eto, nadam eto, se. Eto, Bogu, hvala da bude. Sin se još nije oženio, oni su odrasli, imam jedno treće dete, ona je 17, još nije napunila. Eto, da su kako mi... sin, je li on imao afinitete prema pevanju, prema Gustavu? On je novinar, čovjek radi u Blicu, pa onako, on prati estradu, baš to mu posao. Da. Znači, on zna, upoznat je sa svačim, ali šta ja znam, nije se on time nešto bavio. Ova starija ćerka možda i bi, ali nije toliko talentovana. Ova najmlađa je neverovatno talentovana, išla na klavir, vamo tam, ali je stidljiva, znaš, to nije dobro. Znaš, možeš biti još daja u poslovom, bre, nema zezanja. Kako to? Ovde 1000 ljudi podmeće nogu, znaš. Kamoli a reci mi, kojih ti je zeta da to? Ovde je sa Zvezdare čovjek Avramović, njegovi su... Baba mu je neka Crnogorka... Kako on, ali Crnogorac mora daći, bada me pravo, to je nemoguće, kod nas je to bolest. Jesi, to zna se. Inače su njegovi sa Peštera od Ozgod Nove Varoši. A, pa dobro, da, to je dobar kraj, da. Da, tu su dedom odatle, tu mu si i otac rodio. A reci mi, kako je li ti porodica, na primjer, ajde, žena, obzor da si eto zadnjih minulih 30 godina, si putovao Australija, Amerika, žene, ludnica, kako ti porodica dosta trpala? Nije to lako uopšte, mislim, iz perspektive žene, to je teško razumeti. Da, jer ti ovdje zarađuješ, nema znači. Meni je pretežno ženska publika. Da, pogotovo što ti si sad faca, ne, ti se ne menjaš već 30 godina, ti kao da imaš 30 mi je ženska publika, gde god dođe. Kako znaš, to je, si dolađe na primjer neke, da kažemo, pa konflikte sa ženom? Pa bilo je tu svašta, znaš, ali ona je mislim... Jer jako je teško čoveka, pogotovo ti koji si mega popularan, da... Ne možeš ti to, bilo je tu rasprava, ali ja pričam sa njom, ti znaš za koga si sudala, šta da radimo sad? Da, pomiri se sa sudbinom. Ne mogu ja sad da smišljam bilo šta. Razumeš, pa to je tako. Da. Mislim, borimo se sad na sve načine, se borimo da imamo što više publike. Ma kako ne, pa hvala Bogu da ih je još toliko i kogoda je. Baš koji je žena, to mi nisi rekao. Golubović, Spljevalja su meni. Pa dobro, otac iz Spljevalja. Da si uženio neku Srbijanku, teško bi to... Ona je rođena u Beogradu, znaš, rođena je tu, ali otac je zaista bio jedan čestit mlad i umro čovjek, ni 60 godina nije napunio. Bio čestit čovjek i domaćin ovako. Da. Držao do sebe i do tradicije, do svega. Znači, ti si ono fazonom, beri cveće oko sebe. Pa šta znam, mislim, ja sam prvo njenog oca upoznao, pa onda nju. Da viš ti kako to, da. Prvo sam bio kod njih kući, igrom slučaja nekud i tako. Mladi smo mi bili, ja imao 25, ona imala 20. Da. Znaš, tako da to je već prošao voz 30. Znači, se dešavalo, na primjer, kad ti dođeš na primjer negde u Ameriku, pa žena hoće sudovi za tebe, ti si ovako faca, ti si sad... Pa sam želio, šta se dešavalo, ja sam vodio ženu u Moskvu sa mnom. Svuda je ona bila i u Australiji, u Kanadi, gdje sve nije bila sa mnom. Ali recimo u Moskvi, a ti znaš kakvi su naši Rusi, ljudi, a oženili Ruskinje uglavnom. I sad to je kafana, dva puta sam bio u Moskvi, pevao i oba puta tuča, opšta tuča u 2-3. Znaš, oni popiju svaki po 3 litra. Da, pa kod njih je to, da. 3 litra alkohola, da, pa svaka žena litar. Da, to što se pije u Poljskoj i u Rusiji, to nema nego. To je drama. To njima je alkohol sastavni deo života. 300 ljudi u kafani. Žene, Ruskinje, uglavnom, i sad ona se igra, znaš, vam i negde tamo oko 2 po ponoći, jedan naš ustanu pijane, apsolutno, znaš, tu mi žena sedi i počne da skidaju sa mne, znaš. Da. Ja kažem, čekaj, žena mi tu je dopisana. Kaže ona, pa šta?
A muž je već zaspao, znaš. Pa da, da, to se meni desilo isto. Muž je već zaspao, brale, posle 3 litra alkohola, pa, već spao, užas je. I tako, ja se smijem, šta da radim je. A šta žena, ništa, šta opet? Pa šta će, mislim, nekako. Šta da kaže, zamisli si došao sam, šta bi bilo ovde, a? Pa bilo bi isto, šta da radim sada. Ne, ali to je generalno za Rusiju, ja sam isto nije uopšte, nije uopšte jednostavno, znaš, se, ja, meni je to posao, zaista. Da, da, da. I posao mi je da budem dopadljiv, da budem interesantan. Ali ništa, nisi imao ni jednu aferu, na primjer, ti si jedan od retkih, da kažem, ljudi koji su na javnoj sceni, ceo mal, ti si od 15. godine na javnoj sceni, znači ti si 40 godina na javnoj sceni, nisi imao neku aferu. Moglo je tu da se dešava, svega, ja sam čovjek zaista tradicionalista i porodica na prvom mjestu. Ti si baš jedan od retkih koji je držao povijest. Vodi računa zbilja o porodici, o tome. Masa ljudi se izgubi u tome, popularnost, počeo piju da se drogiraju. Pa nije lako, nimalo. Kako to? Upoznao sam ja te ljude. Mora da pobedi samog sebe, da. Upoznao sam ja te, uglavnom su i prolupali, znaš, većina. Da, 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 ti od to... Kažu, novac i nekako čovjek može da istrpi, ali popularnost teško. Da, da, to je ta... Ali nije to u suštini, šta znači popularnost? Samo ništa. Zato što je neko sad javno emituje nešto što ti da, pričaš. Da, na TV-u, da. Ništa, to kad prelomiš to, ali ja sam sreća, mlad čovjek, krenuo sam dosta mlad u tu priču guslarsku, pa sam bio dosta popularan kao guslar. Da, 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 i tako dalje, mnogo sve toga mi se izdešavalo i što sam na vreme zaradio neke pare, jer sam zaista se skućio i jako dobro živimo, obezbedio da, i deci bolu, stanove bolu, i svašta to. Svaka čast, da, retko ko i deci, i sve to sam obezbedio, tako da prvo ti kaže, sad nemam neki motiv da se obogatim, da postanem da, nešto, popularan, da bavim se tim poslom, da se bavim, ne znam šta bi drugo radio. Ali nemam neke motive sad preko mrtvih gdje idem da bi nešto stekao. Da hoću da se lakta, da mogu bi tri put više. Poznatih ljudi ovim sebe na neki način odvajaju od ostalih, prepotentni su, meni se dešavalo, mislim, ja dosta ljudi znam, ja sam dobar s dosta ljudi kao i ti, ali međutim, imaš tako, neću ovo, glume neki nivo, ti si uvijek bio normalan. Pa, znaš šta je problem? Normalan. Kad su počinjali ljudi, neki su se meni javljali, ja sam ih čak i pomagao nešto i postali su velike zvezde estradne i pa mi se onda ne javi jedno 5 godina. I neki dan me zove jedan moj prijatelj, sada mnogo je popularan, nećemo ga pominjati. Ja kažem, šta se desilo, pobogu, brate, te me zoveš. Mora da je neki problem. Gdje je zapelo? Šta kaže? 100%. 5 godina mi se čovjek ne javlja, da žal. Što bi mi se rekao, javljao, imaš pare, popularan, kaže, ba, znaš ovoga doktora, sve znam, prijatelju. Ali ništa nije se kod mene menjalo za tih 5 godina. Da, ti si koliko si ti u stvari prizeman čovjek. Mislim, eto, ja te zovem, mislim, dobro, mi smo dobri. Koji prizeman, šta sam ja uradio, ništa, to je smešno. Kad pričali smo o Đokoviću, taj čovjek je toliku skromnost posebno. Ali obično svi ti veliki ljudi su u stvari... A ne postoji niko poznati od njega na planeti Zemlji. Ne, niko, da. Na planeti ne postoji poznati niko, ni uspešni. Da. I koliko je bio puta, 4 puta prvak, da, sportista sveta. Da, ja sad ne razumijem se nešto tenis, 4 puta sportista proglašan za sportistu svetu. To nije ni Jordan, niko, da. Pa, niko. Pa evo sad je opet broj jedan, prvi, prvu, ne znam, u tenisu, opet na kraju godine broj jedan. I šta je po tebi, Miljane, eto, za kraj emisije, obzirom da smo se raspričali, ko zna koliko, šta je naručenije, kako čovjek treba da uspije, da bude normalan, šta je bila potpora, šta je bilo to što te na neki način ostavilo, da kažemo, normalnim u ovom svetu, da si, eto, Bogu hvala, imaš porodicu, troje dece, ženu, uspješan si, finansijski se obezbedio. Šta je na neki način bilo to što te nekako diglo i što te ostavilo u normalnom životu? Samo ne treba čovjek da izmišlja ništa. Sve što su izmislili ranije, drže toga. Znači, nema eksperimentisa. Ništa nema da eksperimentišeš. I ranije su ljudi od nečega živjeli. Pa to, i bili su ljudi, nekako ja se sećam, najugledniji ljudi naši tamo u kraju gde sam ja rođen, bili su jako siromašni ljudi. Ili skromno su živjeli. Da. Bili su, evo samo jedan podatak, na sahrani mog oca je bilo 1500 ljudi. Da, pa na što to znači, da. Ja gledam, ovde sahranjuju ljude, najpoznatije sa 100 ljudi. Sa 100 to ne moći. Meni ovdje je bilo 3000, ne znam. Na što kaže Matija Bećković, kaže, trebalo bi imena davati onog dana kada čovjek umre. Svak bi imao kako zaslužuje. Ovo je najveće po majke. Slušaj, imajući u vidu, treba biti, držati se tradicije, zaista, držati svoje, čuvati svoje. Da, kako da ne. Lepo je da znaš 100 jezika, ako je moguće. Ali ne možeš da zaboraviš svoj jezik, čoveče. Da, treba čovjek znaš svoju istoriju, kulturu. Ako su svi naši preci bili tradicionalni, ne treba sad čovjek da bude fanatik u nečemu. Ali veruj pomalo, drži se tradicije, čuvaj svoj jezik, svoju crkvu, svoju veru, svoju porodicu pre svega, svoje najbliže, svog brata, pomozi iako pogreši. Da, treba praštati u suštini. Kao što je rekao kardinal Richelieu, kaže, porodica je osnovna jedinica svakog društva. I šta god da si stigao, podeli to s nekim pomalo. Da, je to, bravo. To deli mislim, malo, ako imaš viška, davaj. Šta da, davaj. Da. Znači, Miljane, kakav si ti, brat? Ništa, moramo čovječe... Bilo mi zadovoljstvo, zaista. Također, isto, ti si moj brat. Poštovani gledalci, ovo je bila legenda.
srpski vojvoda iz Nikšića, hvala. Miljan Miljanić ili Milimir ili Milomir, kako Milomir, se da već Milomir, Milomir čovjek koji ima tri imena, ali sad je gotovo, sad je Miljan Miljanić. Hvala što ste gledali moju emisiju i vidimo se u nekom drugom terminu. Ono, posti poljubac. Ćao.